A danas sa nama Jovana Filipović, novinar i influencer. Dobar dan. Dobar dan. Aleksandar Crnomarković, novinar. Dobar dan. Vladan Glišić, advokat. Dobar dan. Dobar dan. Marko Vučetić, Hello World ispred Infostuda. Evo, hvala vam što ste u našoj emisiji. Odmah da objasnimo zašto postoji određeni, znači posebni segment u okviru Infostuda koji se bavi, evo odmah da kažemo, sektorom zapošljavanja, pre svega IT stručnjaka, ako sam dobro razumela. Tako je. To znači da je interesovanje toliko veliko da mora postojati poseban interesovanje je poprilično veliko, rekao bih, i ono što je nekako de facto jeste da se IT stručnjaci već godinama unazad visoko kotiraju i dosta traže. Imamo situaciju gde konstantno digitalizujemo određene procese, radimo na raznim softverima i jednostavno za takav vid poslova vam je neophodno da imate i IT stručnjake. Tako da upravo iz te potrebe nastao je sajt Hello World koji je deo Infostuda, kao što ste rekli, i posebno se bavi specijalizovanje sajt za zapošljavanje IT-evaca. Evo, za ovo vreme koje postojimo, sada smo i prvi vodeći sajt za zapošljavanje IT kandidata. To uvek zvuči kao nešto što je primamljiv posao, dobre su zarade u IT sektoru, to znamo. Međutim, i pored svega toga, da li je to deficitarno zanimanje? Kada kažemo IT sektor, prvo što pomislimo su visoke zarade i to je činjenica. Mi moramo da budemo svesni toga da su prosečne plate u IT-u daleko više od prosečnih plata u Republici Srbije. Prosečna plata u 2022. godine bila je 1600 eura i to je onda kada uporedite sa prosečnom zaradom uopšteno daleko više. Ove godine tek treba da dobijemo izveštaje koje će nam pokazati proseke plata, ali ja mislim iz nekog svog praćenja tržišta da će taj prosek ostati na tom nekom nivou, eventualno će se povećati za nekih 10-15%, ali činjenica je da je ovo sektor koji takođe je deficitaran i nedostaje nama i dalje jedan broj određenih kvalitetnih stručnjaka u oblasti informacionih tehnologija. Zašto imamo situaciju da ljudi do svog nekog savršenog posla neće umeđu vremenu da rade na takozvane sezonske ili možda poslove za koje nisu školovani i kvalifikovani? To vam je kao i sve u životu. Pogrešan stav je da čekate princa na belom konju i u nekim drugim odnosima, a ne u poslu, ili kako Mile Kekin kaže u svojoj pesmi, sve su pogrešne ljubavi prave. Znači, čovjek treba bude otvoren prema onome što mu dolazi u životu, da bude spreman da radi, da odradi taj posao najbolje što može, a onda će se otvarati druge mogućnosti. U slučaju kada čekate to da se desi da vam se sve poklopi i ostalo, obično propustite mnogo šansi koje vam se ne čine dobre, a ne znate na svakom poslu. U trenutku upoznajete neke ljude, širite krug interesovanja, saznajete neke procese. I u suštini, uspešni narodi su uvek išli ka tome da u procesu obrazovanja svojih mladih generacija nauče ih prvo nešto se zove zanat, a onda posle toga idu na druge nivoje obrazovanja. Taj čovjek nikad neće ostati bez mogućnosti da sebi izdržava i svoju porodicu, ako nauči zanat. E sad, to smo mi pokušali sad malo kroz neke modele obrazovanja da vratimo kod nas, ali recimo Nemačka posle Drugog svjetskog rata se tako podigla, tako što su generacije koje su dolazile, svako je morao da ima zanat, pa onda da dalje napreduju u nekom svom obrazovanju. To je inače poznato za Jevreje, da oni inače kao uspešan narod to imaju taj model. Tako da u tom smislu, ako hoćete da ljude motivišete, da se drugačije odnose prema poslovima koji idu u susret, da nemaju poslovi koji su više ili manje vrednosti. Naravno, ovo kad ja kažem izgleda kao neka demagogija, kažu ljudi pa čekaj, nije isto ako ja radim u vodi, na mrazu i ostalo, ili neko ko radi u kancelariji. Tačno je da nije isto. Međutim, ima tu zanimljivih stvari, recimo kako se pravi kineska politička nomenklatura. Tamo ne možete doći na veliku političku poziciju ako niste prošli kroz proizvodnju. Od rukovodilaca, sve segmente i naravno muškarac mora da ima 37 godina života, bude zreo u punom kapacitetu, da bi mogo i više, da bi mogo da preuzima one vrhunske rukovodeće pozicije. Što znači da narodi koji su uspešni, oni nemaju taj odnos, kako bi rekao po znacima navoda, gađenja na neke poslove, već traže od ljudi da prođu ono što je najtvrđa realnost, da bi jednog dana mogli da upravljaju sa vrlo velikim sofisticiranim poslovima. Naravno, ovo je priča o jednom drugačijem svetu, nije priča o svetu u kome IT presudan. Mi imamo problem što
danas živimo dve realnosti. Jedna je virtualna, druga je ova realna. U Kini se klincima ne dozvoljava da budu više od sat vremena na nekom ekranu i to nije naivno zato što ih teraju da žive u realnom svetu. Jer u realnom svetu vi nemate prijatelji koji vam se skroz poklapaju, imate takve kakvi su, morate malo da se vi prilagođavate, malo onda se prilagođava. U realnom svetu žene i devojke koje srećete nisu kao samodne piste, ali mogu da budu vrlo zanimljive. U realnom svetu vaši poslovi nisu idealni, nekad dolazite frustrirani i nezadovoljni, a zato imate neke druge stvari u životu u koje možete investirati svoju energiju i sve ostalo. Tako da, kad se između tih stvari bira, ja sam uvijek za realan svet i mislim da oni koji misle na duže staze, ovaj virtualni svet uvijek drže pod kontrolom. Da, u realnom svetu ne pričam sada samo o teškim poslovima, već možda i o nekim poslovima koji su nam se u početku činili kao neki vid hobija ili nešto kako, na koji način možemo dodatno da zaradimo ili prosto da oplemenimo svoje slobodno vreme, eto tako mogu da kažem. I to se često veže upravo i za posao influencera. To je upravo i vaša priča kako je se počelo pored toga što ste zaista uspešni influencer. Imate i, kako mi volimo da kažemo, stalan posao, ono od 9 do 5. Jeste. Pa moja priča je počela sa tim nekim stalnim poslom i ja sam iz porodice onako radničke gde je tata imao radno vreme, mama imala radno vreme i mislim da ja sam 86. generacija, tada nisu postojali poslovi ovog tipa i mislim da se dosta promenilo vreme, mada ja ne volim da generalizujem stvari. Ja sam radoholičar i nekako mislim da se to osetilo i na moje karijeri kako je ona išla i kako sam ja sticala sa svoje iskustva. Ja sam imala tu sreću da sam tokom fakulteta, s obzirom da sam novinarstvo završila, tačnije žurnalistiku, imali smo dosta mogućnosti da idemo na neka usavršavanja, da učimo posao o novinarstvu, tačnije kroz rad na televizijama. I tako sam ja sebe izgradila, uz fakultet sam radila i kada sam završila, već sam bila onako negde izgrađen novinar koji može da dođe i da kaže ja želim to radno mesto ili ja umem da radim na tom radnom mestu. I dan danas sam tu, i dan danas sam u državnom sektoru. To je prosto nešto što je, kažem, siguran i stalan posao i to mi je posao da zadovolji mamu i tatu. A ovo sad što gledamo? Ovo što gledate, ovo je nastalo iz čiste ljubavi. Ja volim da se našalim, ali eto, ispalo je to kao sad već onako neka stalna moja rečenica, kao moja psihoterapija. Ja sam kreativac, završila sam slikarstvo i istoriju umetnosti i negde ljubav prema kreiranju sadržaja i nečeg opipljivog me je dovela upravo do Instagram stranice koja se zove Praktično sa stilom. Na njoj možete pronaći razne praktične savete, ideje, uradi sam projekte. Znači, za sve one ljude koji se negde osjećaju onako da mogu da pruže neki sadržaj i da, kako bi rekla, da nekako dođu po neku vrednost, oni mogu dođu na tu stranicu. I ja sam negde balans između tog nekog prošlog vremena i ovog današnjeg, ali ovo je upravo dokaz, ne želim sebe ni da pohvalim ništa, nego prosto da motivišem mlade ljude da se sve može. Ja stižem, naravno da je izazovno, naravno da oduzima puno vremena, vi vidite neki 30-40 do minut ovde na društvenim mrežama, ali kada vi znate, vi radite na televiziji, znate koliko treba se kreira neki sadržaj, pripremi neka emisija, svaki taj moj objavljeni reel ili story ili bilo kakav post zahteva profesionalan pristup, pripremu, obradu čitavog tog materijala, montažu. Zahteva radne obaveze, ali tako? Primjer za jedan minut i po ovog materijala koje vidimo, potrebno je koliko sat vremena. Od sata do 4 sata. Možete se živi od toga? Kome je samo to primarni posao? Može. Ja mislim, kako bih rekla, nisam neko ko je 100% posvećen tome, zato što morate razumeti da dosta radnih stvari i sastanaka i svega se obavlja u toku prepodneva. Ja sam prepodne u neku ruku hendikepirana što se tiče kreiranje sadržaja, jer sam na svom radnom mestu, automatski propuštam i ta neka, recimo, influencerska putovanja koji će vam doneti možda neke kontakte, koji će vam dalje proširiti neke mogućnosti i da zaradite i da otputujete i da proširite svoju sferu interesovanja i svoju nišu na društvenim mrežama. Znači, ja sam negde rekla, ovo je maksimum koji ja mogu, dajem se 110% kreativno i trudim se da negde izbalansiram negde tu svoju poslovnu ženu u sebi, a negde i ovog kreativca koji čuči, onako, i čeka da zasija. Nije isključeno da će ovo jednog dana možda postati moj primarni posao, ali uz uslov da ovaj hobi meni donese neku mrežu ljudi kojima ću ja moći da ponudim, na primer, neki svoj brand, neku svoju obuku, nešto, kako bih rekla, što će biti opipljivo, što neće moći da nestane jednim klikom. Znači, gradim sebe do momenta dok ne osetim, a verujem da svi mi znamo kad je pravo vreme i da menjamo poslove i da menjamo nešto u životu, tako da za sada sam onako prepodne poslovna žena, popodne kreativac i
lijepo balansiram u svemu tome. Da. Aleksandra, vi ste baš kao Jovana i kao ja novinar i u tome ste dugi niz godina i ono što jeste zaista karakteristično za našu profesiju da nailazimo na razne i ljudske priče i znamo kako sve to funkcioniše. Nekada ono što nam se čini da je veoma lagano, evo kao na primjer ovi video snimci gdje smo vidjeli traju minut i po i mislimo da je to zaista posao koji je idealan, koji je lag, za koga ne treba puno vremena, onda se možda preopredelimo za takav vid zanimanja. Međutim, zašto ljudi beže od nekih klasičnih, da kažemo, sezonskih vidova zarade? Šta je tu u pitanju? Da li je u pitanju nedostatak samopouzdanja u smislu kako će objasniti okolini da rade određeni posao za koji možda su prekvalifikovani ili kakva su prosto iskustva, kakve su priče na koje ste vi nailazili? Šta kažu? Pa ne samo priče na koje sam ja nailazio, mislim prvo pitanje je jako kompleksno, ali ne samo priče na koje sam ja nailazio, ja kažem pa i moj primjer je negdje takav, ja sigurno, kad bi se rekao kao neki stalni angažman u novinarstvu, posle 13 godina rada u novinarstvu, negdje godinu dana nemam taj neki stalni angažman u novinarstvu i što se kaže ne živim od novinarstva. Tako i da živim, često je posao novinar upravo tako da, da. I kao neko koje, ne znam, imam 1000 i po sigurno emisija na kojima sam gostovao iza sebe, ne znam koliko kolumni, 4 promenjene redakcije i meni nije bio problem. Ali opet kažem, meni nije bio problem. Ja sam uspeo da prevaziđem taj problem, neko drugi ne bi, ljudi se i čude. Ja, na primjer, trenutno posljednjih godinu dana, ono čega zarađujem, ja sam u građevini i svaki dan idem, ja sam i sada došao sa gradilišta vamo. Tako da prosto sad neko bi rekao, ja gledam po sebi, gomila ljudi koja me gleda, koji kažu, au čoveče Bože, pa kako, zašto ovo, ja kažem, dok ne dođe neka za mene prava, smatram da nakon 13 godina novinarstva mogu nešto i da izaberem i da biram i da se nešto pitam, da ne bude kao na početku da radiš ono daj vamo, daj tamo ono što ima. I dok jednostavno ne dođe nešto meni u potpunosti odgovara, ne kaže se ja neću vratiti, vratit ću se u novinarstvo kad dođe prilika koja meni potpuno bude odgovarala, do tada radim neki potpuno drugačiji posao za koji sam možda i ali sad tako razmišljati preškolovan, šta to znači, ili koliko je umišljeno reći prepametan za takav neki posao. U redu, možda ne koristim svoje moždane kapacitete za posao, one koje posjedujem, zato što je posao tog tipa da ne iskorišćava moje potpune moždane kapacitete, ali jednostavno u drugom nekom smislu svakako smatram da nije sramota apsolutno ništa raditi. Sramota je krasti, sramote su neke druge stvari. Čak smatram da je sramota, više je sramota ne raditi nego raditi. Ja sam nailazio na ljude posljednjih godina dana koji meni kažu pa ne znam, da li je realno da radiš na građevini, ne znam, živiš u stanu od 100 kvadrata. Ja kažem, ne nego šta bi po tebi pametno me ja trebalo da uradim, pokaže, prodaj stan, pa ovo na kajem jeste, pa da jedan kvadrat. Ja smatram da bi onda bio totalno, ne znam kako bih sebe nazvao, da uzem i da jedem svoje kvadrate, da se moja sujetica ne bi našla u situaciji da ustane u 5 ujutru ili da obuče radni kombinezon ili to. Ali kažem, opet mogu s jedne strane da razumem i ljude koji tu imaju problem, vi jednostavno da biste došli do nekog nivoa da radite neki posao ili novinara ili kao što gospodin Glišić radi posao advokata i sve to, znači vi tu prolazite osnovno obrazovanje, prolazite srednje obrazovanje, prolazite fakultet, ulažete mnogo u svoje učenje, u svoj napredak i onda taj čovjek, možda njega i nije sramota tog sezonskog posla, ali kaže ja sam toliko uložio u svoje obrazovanje i sad neću raditi u svojoj struci, nego ću raditi nešto što sam mogao uopšte da ne idem u školu, nego da počnem da radim sa 18 godina. Tako da i tu je neki problem. Dobro, ali pričat ćemo, mi imamo baš deo emisije, pričat ćemo i o tome da li jedno isključuje drugo ili je sve to zaista samo jedan proces koji možda treba da se prođe dok se ne dođe. Ali sam samo htio jednu stvar, da ostala sam neodrečeno, htio sam da kažem jednu stvar, apropo onoga što je problem tih sezonskih poslova, što izvodite, odnosno poslova čega sad trenutno fali, to se može vidjeti i na infostudu, možda ne tamo gde ti radiš
sa IT-em, ali može se u drugim vidjeti da fale električari, da fale moleri, da fale varioci, da fale prodavci, da su sve to neke struke koje trenutno masovno fale i ljudi daju oglase i ne mogu da nađu. E sad, tu je jedan veliki problem zato što prvo problem je što ljudi neće. Jednostavno, ja sam sad napolju baš njima pričao dok smo čekali emisiju. Gledajte ovako, roditelji koji imaju fakultete razmišljaju tako da u onog trenutka kada dete da bi se opredelilo za zanat, mora se opredeli sa 14 godina u 8. razredu. Kad popunjava listu želje, ide na prijemni ispit. U tom trenutku, ako je iz kuće roditelja koji su završili fakultete, negde prirodno, ja gledam po svojim pokojnim roditeljima, ja sam rekao, ja bi njih davno izgubio da sam došao kući i rekao, mama i tata, ja hoću da budem varilac, ili mama i tata, ja hoću da budem, ne znam, moler. Ja mislim da bi moj pokojni Petar i Vesna skončili momentalno. Jednostavno, gimnazija je jedino bila opcija i posle jedin je na fakultet. Tako da mislim da tako razmišljaju i drugi ljudi koji imaju fakultete, jer ako su oni završili fakultet, smatruju da i njihova deca treba da budu akademski građani, onda imamo drugi segment ljudi koji su završili zanate. I sad oni rade, ne znam, po tim gradilištima, rade na tim poslovima. I sad bi neko rekao, pa dobro, možda oni kažu svoje deci, ajde ti da budeš moler, da budeš električar, ali ne, opet i ti ljudi, on se muči ceo život, radi, što smo rekli, na hladnom, na vlažnom, sve to, i ti ljudi se grčevito bore da njihova deca sutra ne budu isti ti, ne znam, vodoinstalateri, automehaničari, električari, sve, nego da toj deci obezbede neku budućnost, da ipak rade u nekoj kancelariji, uslovno rečeno. Ne znači kad imaš fakultet da ti radiš samo u kancelariji. Da prosto svoje deci, evo, novinari, mi radimo više na terenu nego u kancelariji, da svoje deci obezbediš neku drugačiju budućnost i onda i tu imamo problem. Jer i ljudi koji imaju fakultet svoju decu savjetuju i ljudi koji imaju zanate svoju decu masovno savjetuju. Ako ja već nisam pa se mučim ceo život, koliko puta smo to čuli po gradu, sve to ja čuo pričama novinarskim, ako ja nisam, evala ću da radim, da crknem, da iskrivim kičmu, ali moja deca će da završe fakultete. I onda, gde ostajemo sa zanatima? Jednostavno, mislim da tu mora cela politika da se promeni, jednostavno, da ljudi znaju, mi sad uludo ovo sve što ovde... A moram ipak na nekom poslu malo i da se pomuči. Moram se, mi sve što ovde, pa dobro, mučimo se i mi. I u novinarstvu se čovjek muči, ne može niko da... Veruj mi, ja sam se više mučio 13 godina u novinarstvu, nego što se mučim poslednjih godina dana, koje gotovo tako ne izgledalo, zato što ti glava totalno poludi. Ali hoću da ti kažem da jednostavno ono što mora na nekom državnom nivou to da se promeni, mora neko da izađe. Kao, nisu dovoljne samo ovakve emisije. Nek izađe predsjednik države, održi jednu konferenciju za štampu i kaže, ljudi, ajde stanite ovako. Ajde da mi lepo, da vam objasnimo. Mi imamo suficit ogroman u tim zanimanjima. I mi trenutno, s obzirom na kvote na fakultetima, nemamo gde da zaposlimo te ljude. A imamo deficit tih zanimanja. Da bi nekako došlo, jer ipak kad iđe predsednik da priča, njega gledaju milioni ljudi. I onda će to da dođe u svaku kuću. Ne, mora se uticati na roditelje. A dete kad ima 14 godina, ne može ono realno da rasudi, ja ću da se... Ono bi da radi nešto što voli. Vi pitate dete šta će radiš kad ima 14 godina, on će kaže, ja bi ovo budem pilot. Pa ne može, svi budu piloti. Tako da jednostavno tu je roditelj bitan i kod formiranja liste želja. Ajmo se setimo kad smo imali 14 godina. Pričali smo s roditeljima gde ćemo dalje lista želja. Tu je bitna uloga roditelja. Mora se uticati na roditelje da jednostavno imaju drugačiji stav prema samim tim zanatima, jer sada i tu može da se zaradi. Da, ali uzmemo roditelji da nisu pre toga isfrustirani već svojim zanimanjima, pa pitanje je kako će uticati. Ja slušam sad vas, razumem, ali ja slušam vas, ovo ne datira, ovo nije svež problem. Vi imate godine, mi smo tu možda negdje i generacije. Prosto i naši roditelji su znači bili bitku sa istim ovim problemima i ovo je nešto što godinama traje. Ali ja ne volim da generalizujem stvari. Ja mislim da kreativan, sposoban, otresiti čovjek sa širokim nekim vizijama u svemu, prosto može da uspe gde god i kada god. On može još da završi. Tako je. Zamislite u današnje vreme kada vi završite, na primjer, limar. Zavisite šta jedan limar sa suprugom koja možda je negde u nekim novinarskim vodama ili je sposobna za digitalni marketing bilo što može da napravi od jednog limara. Kakav marketing, kakvu radionicu, e to su ljudi. Ali to moramo da objasnimo ljudima. Ali to se ne objašnjava, verujte mi. To je negde, ja mislim da se nosi srž. Ja sam u prošloj emisiji kad sam bio ovde, baš prošlo moje gostovanje, pokušavao da objasnim da jedan čovjek koji montira skelu,
u mesečnoj nekoj zaradi ima zaradu kao dva profesora u školi koji imaju fakultete. I to je jednostavno tako. Da ne pričamo o čoveku koji radi na mašini za mašinsko malterisanje. Evo, vi ste rekli, IT 1600 je prosek plate, na mašini za mašinsko malterisanje imate 300.000. Ali to trebate da objasnite ljudima i da jednostavno ka tome se usmeravaju deca. I ono što jedno nisam rekao, treći problem koji je, da mi moramo, jeste da se dobro plaćaju zanati, ali mi moramo ići u korak sa svetom i još više podići satnice svim zanatlijama kad se već ovoliko gradi i kad se već ovoliki novac okreće u građevinskoj industriji, podići satnice, jer nama vrhunski stručnjaci, nama je najbolje naše zanatlije, znate gde su sada? Oni su u zemljama Evropske unije, zato što prosto neće da... Ali imamo i situaciju da dolaze stranci kod nas. Pa dobro, ali koji stranci? Dolaze stranci iz Turske i iz Indonezije. Iz Šri Lanke da voze autobuse. Jednostavno, ne možete vi električar, ima 14 evra u Nemačkoj. Pitali smo i naše građane. Ovdje ima 550 dinara sad. Iz Beograda bio je fokus pre svega na mlađu populaciju. Šta za njih predstavlja idealan posao kada se to spomene i kako gledaju inače na to? Da li bi pre radili za šefa ili bi osnovali neki svoj biznis? Šta za tebe predstavlja idealan posao? Idealan posao za mene predstavlja nešto što ja volim da radim. Puno para pravim. Pa idealan posao je onaj koji voliš, nešto što mi je, za što si usko specijalizovan, a opet sa druge strane što ti pruža dobru egzistenciju i neki normalan standard za život. Samo ne onaj kojim se ja bavim, nije idealan, ali idealan posao je biti odbojkašica koja se bavi veterinom onako honorarno. Nešto što će mi davati prihod u životu, od čega mogu da živim, ne znam, para da... Da plaćam kiriju za stan, vodu, struju, ne znam. Pa idealan posao je da imam dobru platu i da radim ono što volim. Da li bi pre radio za nekog šefa ili otvorio nešto svoje privatno? Pa ja bi svoje privatno otvarao. Ja možda bi postala ili glumica ili neki arhitekta i radila bi, osnovala bi svoju kompaniju. Zato što ja ne volim da mi neko govori šta da radim. Ja bih htio da budem vatrogasac kad porastem. Pa bio bi programer, trenutno se učim za to, ili kuvar. Negde u budućnosti, kad mi dete bude veće, pa budem imala više vremena za neki privatan biznis, tipa advokatura, eventualno ovaj notar, ali sad trenutno mi odgovara negde određeno radno vreme. Otvorio nešto svoje. Svoje. U poslednje vreme pitam za to, vodi se diskusija oko toga po društvenim mrežama i sad ne znam kako je stanje u ostalim firmama, ali generalno smatram da je najbolje imati svoju firmu, da budete sam svoj šef. Naravno, u početku budete radnik dok ne naučite kako to ide. Bože, ni za koga. Ne bih ni otvorila ništa svoje, ne bih bila šef, ne podnosim autoritet i zato radim u državnoj firmi, da što imam divne nadređene. Pa ja ću biti šef. Dobro, da, bili su iskreni, evo moram reći u ovoj anketi naši građani. Niko ne zna šta bi radio od njih 30. Pa ne, znaju, a sad i rekli su da određeni da ne trpe autoritet kao takav. Međutim, evo šta u praksi imamo, kakvu situaciju, da li je za dobru zaradu, bitno to obrazovanje o kome smo malo pre pričali, iskustvo ili snalažljivost, šta kažu poslodavci pre svega? Ja sam baš sad došao ovde sa gostovanja sa RTS-a gde sam gostovao sa mladim ljudima iz krovne organizacije mladih i oni su uradili jedno sjajno istraživanje koje se dotaklo potreba mladih. I jedno od glavnih činjenica iz koje su došli je da mladi ljudi procenjuju da im je dovoljno za život 110.000 dinara. Što uopšte nije malo. Pogotovo sad u ovako nekoj konstelaciji. To je ono što me onako poprilično zainteresovalo da uđem dalje u te podatke. A 40% njih, ovo je 50% njih smatra da je 110.000 dovoljno za život, a 40% njih smatra da je dovoljno između 80 i 110. A stanje na tržištu rada vam pokazuje jednu drugu sliku, a to je da su te neke početne plate daleko niže. I onda se tu nekako postavlja pitanje da li mladi imaju previše ambicija
ili su realni ili jednostavno nisu realni. Ono što je činjenica za dobar život, vam stvarno treba određena svota novca. Kada pogledate sad celu situaciju na tržištu rada, možemo sad da pričamo i o nekretninama i tako dalje, zamislite, jedan od mladih ljudi je rekao iz ove ankete, moram da zaradim da bih plaćao stanarinu, ili tako, kiriju. Pa vi vidite, znači, mladi ljudi su počeli da razmišljaju u tom pravcu. Oni žele da rade jer su svesni toga da neće imati da plate kiriju za stan. Tako da, nekako je stanje na tržištu rada trenutno, kako bih rekao, čudno. I ja bih sad spomenuo još jedno zanimanje. Oni žele da rade, a mnogi poslodavci traže mesecima radnike. Tako je. Mladi ljudi, nekako deluje mi da ne napreduju brzinom kojom žele da napreduju. I to vidim i ja kao mlad čovjek kad sam došao. Ne, ispričat ću vam jednu anegdotu. Moj prvi posao za koji sam ja konkurisao baš preko sajta Infostud bio je direktor Orion Telekoma, čini mi se. Prvi posao podnik na mesto. To je posao za koji sam ja prvi put konkurisao, da znate. Tako da imamo mi ta neka pogrešna očekivanja. Ja ne znam odakle potiču ta očekivanja, ali ono što je činjenica i što ja kao mlad čovjek želim da kažem, a iskustva sad već mogu to da kažem, da su mladi ljudi ti koji imaju ozbiljno znanje, ali ono što je pre svega meni jako bitno jeste da imaju energiju i volju da rade. I ova priča koja se sad provlači kroz medije već neko vreme da mladi ne žele da rade od 9 do 5 je meni nekako sumanuta i ne bih ja rekao da je to tako. Postoje mladi koji su svesni situacije na tržištu rada, završe recimo FON, ali vrlo često se dešava da ne počinju na nekim menadžerskim pozicijama, ne počinju ne znam ja koje poslove, već kreću kao kolo operateri na nekim tako početnim pozicijama kako bi došli do nekih značajnijih uloga u jednom sistemu. Tako da, rekli ste da mladi imaju znanje i o tome smo u tom kontekstu malo pre i govorili da zaista postoji dosta fakultetski obrazovanog stanovništva u današnje vreme u odnosu na neka prošla vremena. Znanje imaju, ali veštine kako stiču i koliko su zaista vešti u obavljanju tog posla kada dođu na radno mesto. Ne možete od mladog čovjeka da očekujete da on sve zna. Dosta stvari se ne uči na fakultetu i fakultet je jedna dobra osnova za dalji napredak, ja bih rekao. Fakultet je dobar i u tome da vam da neke određene pravce u kojem ćete se kretati nadalje, ali to ne mora da znači. Postoje milion primjera gde je jedan mladi čovjek završio jedan fakultet, a radi totalno drugi posao. Evo, daću vam ja svoj primjer. Ja sam završio mašinski fakultet, a radim kao PR menadžer sajtova za zapošljavanje. Tako da, nekad vam tržište rada pokaže pravac. Ja ne kažem da ja nisam želeo da se bavim ovim poslom, ja baš naprotiv želeo sam, ali ima puno mladih ljudi koji jednostavno nekad nemaju izbora, pa dođu na taj prvi posao koji nije iz struke i vrlo često ostanu da rade u toj struci. Zavole taj posao. Zavole i pronađu se u tom sektoru. Tako da, sad mogu da povežem priču sa IT-em. Postoji veliki broj, recimo ajde da pričamo o programerima, postoji veliki broj programera koji se prekvalifikovao iz nekih drugih grana. Dobra je situacija u IT-u bila, pogotovo prethodnih godina. Ove godine je malo izazovno jer dešavaju se neke promene u IT svetu, ali je mnogo ljudi iz raznih drugih industrija upravo došlo u IT. Godinama unazad se o zanatima pričao i malo pre smo spomenuli kao o deficitarnom zanimanju. Oglasi za ovaj vid posla privlače pažnju upravo zbog velikih zarada koje nude poslodavci, pa evo nude se plate od 1000 eura pa na više. Da pogledamo i taj prilog pa nastavimo razgovor. U ovom trenutku u poslednjih mnogo godina najveći deficit su zanatska zanimanja, odnosno poslovi u oblasti građevine i u oblasti, ajde da kažemo, autoindustrije. U građevini su svi kadrovi deficitarni. Naravno da ima uticaja na tržište, odnosno na cene, plate i ostalo sve, koliko u stvari to zanimanje konkretno je deficitarno u ovom trenutku. Ako imate taj statistički podatak, koliko iznosi najviše ponuđena plata i za koju poziciju je ona važila?
U sve ove zanimanja koje sam navela, znači, uglavnom ljudi rade na dnevnice. Znači, u smislu majstor, svi ovi koje sam pomenula, njima su dnevnice od 60 do 70 evra. Pomoćni radnici njihovi ili šegrti, kako se to nekada zvalo, imaju 30 do 35. Tako da, što se njih tiče, oni u većini slučajeva budu angažovani na taj način i nisu baš zainteresovani da rade za neku mesečnu platu u tom iznosu koji ste vi naveli, kada se ovo izračuna i puta dana koliko rade, daleko je viši iznos. E sad, neki koji jednostavno nemaju hrabrosti da na ovaj način rade, oni rade za nekog poslodavca, za te plate od 1.500 do 2.000 evra, i to su uglavnom ova zanimanja pomoćnih nekih radnika, iz razloga što opet oni nisu dovoljno kvalifikovani da bi bili majstori, s druge strane im je ta zarada zagarantovana i jednostavno u većini slučajeva se radi o njima. Evo, čuli smo da su dobre plate u ovim ponudama posla kada su u pitanju zanati, međutim, imamo taj problem. Pričao je Aleksandar, malo pre smo govorili o tome da li je sada trend takav, da li su očekivanja možda roditelja drugačija nego što su ranije bila. Međutim, moramo da primetimo da nikada neki teški fizički radovi nisu bili popularni, ali su opet radnici postojali, je li tako? Šta se sada eto tu promenilo? Šta se nije promenilo? Da. Znate, neko ko je dobio decu 70. godina, pa je onda doživio sve ove tehnološke revolucije, on je živeo jedan život koji nikad u istoriji čovečanstva nije toliko dinamično i brzo menjao i tehnološko okruženje i svest o tome kako funkcioniše svet oko njega. Tako da su roditelji gurnuti u jednu vrlo neprijatnu situaciju. Sistem u kome su oni živeli, sistem u koji su verovali, se izmenio nekoliko puta toliko radikalno da sad stvarno dođete u poziciju da pitate, da se sami pitate kako biste vaspitavali decu i šta biste im rekli, šta treba da rade. Da li treba da poštuju pravila igre i da na taj način budu možda neuspešni na društvenoj lestvici, jer će se ambijent društva promeniti za narednih 10 godina radikalno, možda čak za 5 godina. Ili da se snalaze, što znači da krše pravila i da budu uspešni. Sad je veliko pitanje, a šta je to uspeh? Vidite, sad ste čuli ovaj zanimljivi podatak da su mladi ljudi izračunali da im treba 110.000 dinara da bi imali jedan lagodan život. Lagodan, u stvari komfort. Jer generacija kojoj sam ja pripadao, naravno doću sad u onoj stari problem, dok smo mi bili, bilo je super, sad su klinici katastrofa. Naravno, mnogo je kompleksnija priča, ali generacije koje su nekada verovala u to da je njihov zadatak da promene svet, da osvoje nešto što nije tako merljivo ciframa, nisu znali koliko im to treba da bi živjeli dobar život. Ili šta znači dobar život? Da li nekom znači dobar život da bude komfortno ušuškan i da nema nikakve probleme? Ili je dobar život onaj gde si ti u nekoj borbi i stvaraš nešto i menjaš nešto? Imaš osjećaj da od tebe zavisi nešto u svetu. Ljudi koji izračunaju da im treba 110.000 dinara da bi lepo živjeli, oni su odustali od toga da nešto menjaju, oni ništa neće da stvaraju, oni hoće lepo da žive. Nisu krivi, naravno, mladi ljudi. I drugo, vi ste ovdje imali priliku i sigurno u svim anketama mi imamo priliku da vidimo ono što je pretežni način razmišljanja. Moje političko iskustvo govori o tome da taj pretežni način razmišljanja nikad ništa ne menja. Oni koji menjaju su malobrojni i spremni da menjaju. I spremni da ne znaju koliko im to para treba, jer će možda sutra trebati da povedu 100 ljudi da sruše neku barikadu, ili će im trebati da nađu mecenu koji će im dati da naslikaju neko izuzetno lepo delo koje će da ostavi pečat na svetsku umetnost. Šta je zanimljivo sa zanatlijama? Mi danas imamo problem, i to je opet ta priča o svetovima u kojima živim, da ono što je danas umetnost, to je obično umetnost bez dela. Umetnost koja ne zna da ti ako hoćeš da tvrdiš da si umetnik, možeš da imaš nešto predmećeno na bilo koji način, napisano, oslikano, izvajano, ili opremećeno u svesti ljudima kojima si poslao poruku. A ono što je početak takve umetnosti, koja se tako gleda, to je zanat. Znači, umetnost se u renesansi razvila iz zanata. Umetnost se uvek razvijala iz zanata. Nije se razvijala iz virtualnih sveta, nego iz zanata. Virtualni svetovi postoje u glavi kao vizija, ali moraš da je otpredmetiš, jer je to tad bio jedini način komunikacije sa ljudima oko tebe i onima koji će doći posle tebe. Mi danas imamo jedan virtualni svet u kome se mnogo menjaju ljudi na osnovu naših uticaja. Bilo političke emisije, bilo influensa, bilo čega drugo.
Ali zamislite šta će se desiti ako u nekom, ne daj Bože, svetskom ratu se unište svi sateliti i recimo Japanci koji su od prvog dana interneta šaržirali sve što je objavljeno u celom svetu, nekako to izgube. Mnogi naši kreativni napori će ostati neopredmećeni, osim ako ne verujemo u neku drugu dimenziju u kojoj to uvek postoji, a nije vezana za ovaj naš ovodimenzionalni život. E sad, iz ove velike filozofije samo bi još jednu konkretnu stvar izvukao. Moj otac je bio i jeste, i hvala Bogu, a kad je bio u mojim godinama, bio mnogo odgovorni, mnogo kreativni, mnogo sposobni i mnogo čvršći materijal. Ja nisam takav. Mi sad ovdje imamo celu generaciju mladih ljudi koji uopšte nisu više kao njihovi roditelji. Ni spremni na žrtvu, ni na svest, ni svesto. Jesu kreativni, bolje se igraju, opušteni su, ali nisu spremni na izazove koji dolaze, a ultra brzo dolaze. Zašto to pričam? Pričamo deo mladih ljudi, samo da. Ne, pričamo, pa ja sam krenuo od svog primjera da ne bi rekli, evo ovaj filozofira o drugim. Znači, svi mi nismo, čak mi isti, nismo jednako spremni na izazove kao pre 20 godina. Živimo u svetu koji nas je pretvorio u ratluke, koji nas je umekšao, koji više ne dozvoljava da idemo u izazove. E sad, Aleksandar je rekao jednu sjajnu stvar kada je pričao svoj primjer. Mogao je da živi lagodno, odlučio je da uradi ono što su radili disidenti u Sovjetskom savezu nekad. Nekada zbog toga što napišeš ti mogu da budeš u Sovjetskom savezu zabranjen da se više bilo čime baviš i ideš da radiš na građevini. Niko od njih, neki od njih su kao Hanvaš, pisali, njima su biblioteke izgorele i sve što je radio u bombardovanju. I ceo život su radili na građevini i pisali najlepša dela o kojima danas ljudi pričaju, Hanvašove, čuveni eseji Bele Hanvaša i ostalo. Nije stvar u tome da vi kažete ja sad odustajem i otišao sam da radim na građevini. Ne. Nego ja sam na građevini zato što hoću da radim ono što ja volim i u što verujem po svaku cenu. I ako nije po svaku cenu onako kako ja hoću i kako verujem, otići ću i na građevinu. Imamo slučaj barda našeg novinarstva Mihajla Medenice koji to isto radi. Isto to radi Meda. Isto je Medenica. Gdje je Meda isto tu? Meden je rekao, slušajte, nećete me ucenjivati da mi pričate urednici šta ću da pišem. Ja idem da radim sa svojih 10 prstiju, a vi... Medenica je na građevini 7 godina. I Medenica još uvijek piše, e tu je sad prednost ovoga o čemu Jovana priča, o toj kreativnosti koju ne možete zaustaviti. Jer Medenica piše, ne piše u velikim mainstream medijima. Radi sa svojih 10 prstiju, ali piše na Inforsu, piše na drugim, piše vrhunske tekstove koje ljudi dalje čitaju, jer kreativnosti i snazi vi ne možete da odolite. Ona će kad tad naći put. E šta je problem? Što svaki čovjek je univerzum za sebe. I svaki čovjek je pozvan na kreativnost. I svaki čovjek u startu ima poziv od Boga da bude kreativan. Ali većina od toga odustaje. A mi, kad preuzimamo odgovornost da sređujemo sistem, mi moramo da mislimo o toj većini koja je odustala od slobode, od kreativnosti i svega ostalog i da im date neki način u kome će ipak najbitniji biti čovjek, a ne profit. I to je sad civilizacijska priča koja se priča i mi kad čujemo naše ljude kad kažu ovo što su ispričali sad, oni zaboravljaju da nam sad dolaze majstori iz Šrilanke. Dolaze, iz Turske su već u Nemačku. Zaboravljaju da ovo čovečanstvo u kome mi živimo, koje kažemo da je ceo svet, a to je samo zapadna civilizacija koja je već u totalnom raspadu, je samo deo čovečanstva na tržištu koje će se globalizovati bez obzira na sve ove turbulencije. Ćete imati ljude iz Kine, gde 100 kvalitetnih ljudi na svako mesto konkuriše. Imaćete ljude iz islamskog sveta koji su naučeni da podnose frustracije i da se bore. Imaćete to tržište kad se pojavi. Ako budemo razmaženi, obrisat će nas, poješće nas. Da, e to neko mora u državi da vodi računa kad stane pred sve te roditelji i decu da im kaže ljudi, vreme hollywoodskog sna je prestalo. To što će neki od toga to imati, to može. Ali ja kao čovjek koji odgovaram za ceo narod moram da vam kažem, ajte da se uozbiljimo, da se dovedemo u red, da vratimo stvari na početno podešavanje, da kao što tražimo vojni rok da uvedemo, da bi muškarci bili malo ozbiljni, pa bi žene imale koga da biraju kao ozbiljnog, da isto tako uvedemo tu vrstu, pod znacima navoda, vojnog roka u svim segmentima društvenog života gde ćemo morati da se ustrojimo i da zaboravimo da živimo snove koje nam Netflix i Hollywood i ostalo daju, ti snovi više ne postoje. Da, htjela sam Jovanu da pitam kada smo pričali o zanatima, koliko je to jedno savremeno zanimanje kao što je influencer, biti podrazumeva u stvari te zanatske veštine. Kako da to ne, je sad sve jeste. Da. Sad vreme slušam i pokušavam nekako da zapamtim šta bih sve dodala. Vi, kao što ste vi mene pitali, jel može od toga da se živi? Može. Kao i od svakog posla za koji si ti kvalifikovan ili si sposoban da napreduješ, da se gradiš,
pa to neka tvoja niša, neka tvoja zona komfora, nešto gde ti možeš da stvoriš i ostaneš zapamćen. Ali vi, kako bih rekla, ne vide ljudi tu drugu stranu. Kao što će gospodin otići na određenu konferenciju koja će njemu ili doneti kontakt ili proširiti vidike, tako i u ovom influencerskom poslu vi morate da se gradite i ulažete mnogo. Vi ne možete, ja, na primjer, pre tri godine kada je nastao prvi taj neki kao reel video koji je kratka forma, koji tako mora da bude brza promjena slika i da tu više nema onih dugih kadrova kao što ste nekada gledali u serijama, znači promenilo se to, vi morate da idete u korak sa vremenom. Ja sam sebe pomerila u odnosu na te tri godine, ali znate kako sam pomerila? Tako što sam ulagala u sebe i finansijski i znanjem, i učila i menjala i krala neka znanja od svjetskih velikih televizija koje diktiraju trendove. Vi morate biti svesni, u šta god vi da, onako, sa svih svojih 10 prstiju, sa punim srcem, kada krenete da radite, tu ne može da izostane uspeh, ja vam garantujem. Ja ne volim, slušam sve vreme, ta neka generalizovanja, svi mi kao krivimo roditelje, da li su nas usmerili, onaj ko hoće da stvara i da menja, verujte mi da tu nema njemu prepreke i da tu nema negde da, svi tražimo krivice i tražimo neki kao izgovor, zatim mene su mama i tata učili. Mene su moji mama i tata dali su mi neku bazu. Ja sam odskočila taman toliko od svojih roditelja koliko su oni odskočili od svojih roditelja. I apropo tih plata, sve je sad lepo, sad mi čujemo 110.000. 110.000 u Beogradu, Zrenjaninu, ne znam, Vrčinu ili bilo gde, nije istih 110.000. Pa nije 110.000 istih kada živiš u zajednici. Pa nije 110.000 istih kada si ti nasledio već ili neki biznis ili bilo šta, pa ti imaš dodatnih tih 110.000. Pa nije ni meni koja hoću da kupim i da dekorišem stan koji mi treba za posao da bi mi se vratilo, a neko prosto živi nekim bazičnim stvarima. Ne možemo tako pričati. Znači, stvarno je neverovatno da mi postavljamo neke granice i kao sad je to dovoljno. Nije dovoljno. Meni prvo i nije dovoljno, ali nisam sela i rekla, jo, ova država, ovo će me uništiti. Nego daj da vidim šta mogu sa onim što znam, što su mi roditelji utkali negde u mene, što su uložili u mene, što sam stekla životno i što su neki novi trendovi, da ja probam da tu nađem neku svoju nišu. Ja mogu svoju kreativnost da iskoristim za kreiranje TV sadržaja, za kreiranje ovakvih nekih videa, što znam i da kadriram i da montiram, da sam krala od svojih i snimatelja i montažera. Ali ja ne umem... Evo vidimo ovdje, znaš i da kuvaš, ili tako? Moraš da, tu je mama kao. Da. Ali dobro, znači i posao influencera podrazumeva poznavanje nekih zanatskih veština. Ovdje konkretno nije reč o zanatu, ali postoje influenceri koji naprave nešto, koji posao to prezentuju i to je potrebno da imaju. I vi ćete ovdje vidjeti da ja ću uzeti lepiću letvice na zidi i da ću prefarbati, neću zvati molera. Ali ja ne mogu da kažem sad sam kreativna, sad ću sašijem haljinu. Pa sam kreativna pa ću da napišem knjigu. Pa ne mogu. Mislim, ja sam kreativna za neke svoje segmente, ali nisam kreativac za sve u društvu i onda ću biti neuspješna ako sašijem haljinu na ukrivo. Ne, nego da ja zaradim od svoje kreativnosti, od svega onoga što ja umem da radim, da ja mogu da kupim haljinu nekog drugog kreativca kome ću isto tako pospešiti nekako njegovo poslovanje mojim uspešnim poslom, pa ga ispromovisati na svom uspešnom poslu. Razumete, kada se zatvori taj jedan lep krug gde svako bira pametno svoju nišu i ne gledamo samo kako drugi, kako sada ne znam, Jelena Karleuša nosi brutalnu haljinu, jeste, nosi je, ali gde ćete vi sa njom? Znači, sada je nama postalo, sve ko mi gledamo njih, uvek je bila scenska garderoba jedno, realan život drugo, a sada su malo kao se pomerile granice, pa sad svi očekujemo da ćemo svi da budemo javne ličnosti i onda, mislim, sad će možda neki ljudi da mi zamere, videte devojke u izlasku, u sakovu i kao donjem vešu dole, zato što su tako pevačice izašle na scenu. Mislim, to je meni prestrašno. I to su ti možda malo izgubljene neke vrednosti i slične stvari. Ali, pa to je možda ovo čemu pričaju više šta je realnost, a šta je taj virtualni život, šta su mediji. Da. Evo, nastavićemo razgovor samo da. To je jasno, mora neki da... Pa i ni influenceri ne možemo svi da budemo, ni IT-evci, to ono što je poenta. Mi pričamo o određenom kontingentu ljudi koji... Evo, imamo čoveka na vezi, pa nečeka Saša Trlaković ispred Sindikata građevinskih radnika govori za našu emisiju. Evo, odmah na početku, pričali smo mi donekle i o ovome u dosadašnjem toku emisije, kako je trenutno situacija, imali interesovanja, kakav je odnos ponude i tražnje i... Šta je to što je najbitnije radnicima kada se opredele za ovaj vid posla? Dobar dan. Pozdrav za vaše goste u studiju i za vaše gledalce. Ako mislite na zašto bi se radnici opredjeljivali za građevinarstvo, na to ste mislili? Da. Je li tako?
Da li se čujemo, da li se vidimo? Da, da. Zašto se radnici koji dođu na razgovor za posao opredele za građevinarstvo? Pa prvo, za građevinarstvo se trenutno opredeljuju samo ljudi koji trenutno nemaju neko drugo zaposlenje. Odavno su škole koje obučavaju građevinare buduće svele se na neki minimum upisa učenika, čak i pokušaj da se dođe do nekog zanimanja građevinskog gde bi se radnici obučavali za tri posla odjednom, neki multiradnik, ni tu nema nekog velikog interesovanja. Mi smo davno predlagali da ljudi koji dođu na gradilište i ne žele da odu sa njega, sviđa im se građevinski posao, već posle godinu dana dobiju zvanične diplome uz polaganje nekoliko stručnih ispita, da bi se zadržali i ostali na građevinarstvu u Srbiji. 700.000 ljudi otišlo iz Srbije, rasulo se u poslednjih 10-12 godina po celom svetu. Mi nemamo jednostavno lenje radnike. U Srbiji ne postoji lenje radnici. Samo postoje radnici koji ne mogu trenutno da nađu sebi i svoj posao i onda dolaze u ovoj eri građevinarstva kad se zaista puno radi, dolaze na gradilište, neobučeni, nekome se to svidi i ostane, nekom dođe da bi prehranio porodicu, da zaradi nekoliko dnevnica, da može da se vrati kući. Trenutno nekog ozbiljnijeg angažovanja ili neke ozbiljnije želje države da zanovi građevinsku operativu sa mladim radnicima ne postoji. Postoji samo u pričama, ne postoji u realnom životu. Pa ko onda radi danas na građevini? Pa rekao sam, znači, rade ljudi raznih profesija. Rade podizvođači koji imaju nekoliko radnika, obično poslove dobijaju, i to ozbiljne poslove dobijaju ljudi koji nemaju zaposlene radnike, koji uzimaju podizvođače, a oni podizvođači koji su ozbiljniji, oni imaju neki određeni broj radnika, jednostavno više nije kao nekada. Nekada se gradilište vodilo sa 50-60 radnika, sa po 5-6 brigada, sada moje kolege sa 14 do 15 radnika rade zgrade od 4000 kvadrata. Sve što im treba uzimaju od podizvođača. Često se zbog toga dešavaju tragedije na gradilište, rade ljudi koji nisu obučeni, koji su došli tog prvog dana da radi, tog prvog dana su poginuli. Uvozi se mnogo migranata, znači duplo više nego što se prijavi Nacionalnoj službi za zapošljavanje i oni trenutno, najviše turski i albanski državljani, rade te građevinske poslove, a indijski radnici rade teške građevinske poslove za 300 evra, dampinguju cene našim radnicima, dok se turski radnici odlično plaćaju, ali jednostavno te firme završe posao u nekom gradilištu, idu na sledeće i kaže vam, zbog svega toga nema ozbiljnije želje države da dobije mladog, dobrog građevinskog radnika, a sve što vredi od građevinskih radnika, pošto je Evropa izuzetno stara i nema radnike, to što vredi vrlo brzo odlazi u Nemačku, Holandiju i druge zemlje zapadne Evrope, gde dobija stalno zaposlenje, dobije zvanične papire i dobije penzijsko osiguranje. Posle prevedu porodicu i zauvek ostaju u tim stranim zemljama. Hvala mnogo što ste govorili za našu emisiju. Saša Torlaković ispred sindikata građevinskih radnika je govorio. Evo, čuli smo da je... Dosta je realno čovjek rekao da. Ono, čuli smo da i ovde problem, da kažemo, veština, odnosno poznavanje samog posla i zašto, kako to utiče i na zaradu, ali evo i na tu bezbednostnu strukturu kada je u pitanju sam posao na građevini. Dobro, međutim, neke šta je bitno, stvari su da. Tačne, neke nisu. Vi prosto ne možete, ono što kažu, veština. Znate, za sve vam treba neka veština. Vi ne možete sada da... Isto kao, ajde, najjednostavnije kako bi vam objasnio, vi svi u stanu ste imali situacije da dođe neko ili vi krečite ili dođe neko pa vam okreči, pa dođu keramičari pa vam staje pločice. Pa tako isto u sistemu gradilišta, samo je to kompleks grada, imate mnogo keramičara koji lepe pločice, mnogo električara koji stavljaju struju, mnogo ljudi koji kreče. Ne možete vi, čovjek je bukvalno objasnio da na gradilištima u Srbiji to nije tačno, rade ljudi koji nemaju šta drugo da rade. To nije tačno. Ne može sada da dođe književnik ili da dođe, ne znam, do lekar ili da dođe, ne znam, profesor, malo mu plata u školi ili nema punfon časova i dođe i njemu kažu sad ću ti ja radiš pločice, daju mu magaci pločice koje koštaju đavo i po, stave ga na neki kompleks i on nikad čovjek nije lepio pločice. Ne, naravno, to moraju da rade majstori koji to znaju. Normalno da ti ljudi, iako dolaze, a to im nije struka,
da oni prvo idu, to ono što je rekla ova gospođa, da li službe za zapošljavanje, ne znam gde, prvo idu ko neki šegrti, kao nešto da gledaju, da uče i sve to. I onda, naravno, to je prva stvar. Druga stvar, što se tiče bezbednosti, trenutno, barem ova gradilišta, se ja ne znam kako je na gradilištima po Srbiji, gradilišta koje su po Beogradu, u Novom Beogradu, u centru Beograda, tu vam je bezbednost. Vi imate prosto zaposlene ljude, ono što nekad nije imalo. Vi imate apsolutno zaposlene ljude za bezbednost koji koordinišu po celom gradilištu i tu nema. Tu su na visini obavezni pojasevi, obavezni šlemovi, obavezno sve. I onda vi prosto morate da pazite to ako mislite. Jer ako ne pazite, kazna vama, udaljavanje iz gradilišta, kazna firmi, tako da to mora da se pazi. A ovo što se tiče stranih radnika zaista ima mnogo. Ja sam poslednjih, opet kažem, tih godinu dana video Turaka, što ih nisam video. Ja sam u Turskoj bio masu puta, ali ja mislim da u Turskoj nisam video Turaka koliko sam ih video ovde. Pa dobro, ali imamo situaciju da se toliko radi, a s druge strane imamo situaciju, radi se zaista dosta. Pa ne, radi se, oni jednostavno dolaze, Turci, to su obično Kurdi. To su obično Kurdi, ljudi koji pitaš ih odakle su, oni kažu Kurdistan. Jednostavno niko ne kaže Turska, onda ti shvatiš, pošto to je njihov tamo sukom, oni tražiš to svoju zemlju. Jednostavno oni rade taj posao sa betonom i sve to. Evo, za Indice sam sad čuo da oni, kad je rekao dumpinguju cenu, ono što je on rekao, dumpinguju cenu za 300 evra. To je ono što je problem tih stranih radnika. Što znači dumping cene? Znači, dođe vam Indijac koji je spreman da radi za 300 evra. I to, i onda sada radnici koji su se bunili zato što rade za, ne znam, 600-700, jer su poskupele cene, jer od toga jednostavno ne mogu, a u Evropi je 4-5 hiljada evra mesečno to za što oni rade. I oni se bune i onog trenutka kad su mislili sad ćemo nešto, a postignemo, ne postižu ništa, pojave se Indici koji rade za 300 i šef kaže, slušaj, možda radiš ili ne možda radiš, neću ti povećati satnicu zato što je došao Indijac koji radi za 300, zato što je došao Kurd ili ne znam, Turčin koji radi za toliko para i zato to se dešavaju gradskom prevozu. Gradski prevoz, to je ovo što je gospodin Glišić rekao, vozači iz Šrilanke. Zašto? Zato što jednostavno plate u tom prevozu su ostale na tom nekom nivou. Radnici, naši vozači dobili su opciju Glova, Volta, Dostava, dobili su opciju da idu voze kamione po inostranstvu, mogu da voze kargo, mogu da voze taksi, mogu da rade šta god. Sada se traže vozači, jednostavno tu su ostale cene ujednačene. Došli su vozači iz Šrilanke i rekli kolika je plata, ne znam, 90.000, nama je 90.000 za uslove Šrilanke gde oni nemaju čas na 3 obroka dnevno, nama je to super i jednostavno oni dolaze da rade. Tako da ja ne mislim da je to toliko dobro. Nama je bolje ovo što kaže čovjek da mi imamo, da jednostavno, opet ono što kažem, ono što je bitno, još hteo sam da se nastavim gospodina Glišića, još od pre 20 minuta kad je pričao, nisam uspio, a upravo je čovjek apsolutno. Najodgovorniji, kad već pričamo o poslu, ajde da kažemo jednu stvar koja je jako bitna, da bismo možda za 4, 5 godina, 10 imali sve te zanate i nemali deficite tolike. To je ono o čemu sam ja pričao, oko biranja škola i svega toga. Evo, ajde da se zapitate, a niko od vas neće odgovoriti tačno, koja je najodgovornija funkcija, koji je najodgovorniji posao, najbitniji posao, jednostavno posao koji je broj jedan, koji možete da zamislite u sebi. Evo, sad vi razmišljate jer je jako teško, evo, ako neko ima da kaže, ima, mislim da niko nema. To je posao roditelja. To je posao roditelja, da, apsolutno, broj jedan posao je posao roditelja. Slušali smo ovu decu. Evo, jedna devojčica je rekla da bi ona da bude glumica, da bi ona da bude arhitekta i da bi ona da otvori svoju firmu. Ona je za 15 sekundi, znači, pokazala jednostavno da ona u svojim godinicama ne zna jednostavno šta će da bude, jer ona je za 15 sekundi rekla, ne znam, od istoka do zapada, severa i juga, potpuno tri različite zanimanja, gde je pokazala da jednostavno ona još uvek nesnađena. Dobro, ali to ne znači da ona neće raditi druge poslove. Ne, možda će raditi, ali jednostavno kažem, e, tu je roditelj. Tu je roditelj da onako jednostavno s ljubavlju, ali pametno i sa iskustvom, prefrigano i lukavo sa iskustvom, vidi negde talenat svoje dece i onako ga lagano usmerava. To je ta jako bitna uloga roditelja, da ga polako usmerava. Naravno da treba pustiti detetu
da ono jednostavno dete da izabera. Moramo razmišljati i koliko dete sa 14 godina, kada se odlučuje, može da izabere. Jer jednostavno mi imamo problem... Mi negdje imamo sada problem što kako je došlo do toga da nema ono što mi kažemo radnika, građevinaca, sezonaca. Došlo je do toga tako što jednostavno u jednom trenutku je postao trend ići u gimnaziju. Neću te škole. Vi u Beogradu trenutno, vi u Beogradu po onim brojevima, prva, druga, treća, četvrta, imate do 15. Znači imate 15 beogradskih gimnazija. Gimnazija Sveti Sava se ne broji, zato što ima ime Sveti Sava, to je 16. To je 16 i još par privatnih, imamo 20 gimnazija, što znači da samo u Beogradu se upiše svake godine 5000 gimnazijalaca. A vi sa gimnazijom ne možete ništa. Znači moraju ljudi da shvate i roditelji da shvate. Gimnazija nije proširena osnovna škola, gimnazija nije kindergarten, pa držali ste decu u vrtiću, pa ste ih prebacili u osnovnu školu, pa ćete posle ih prebaciti da ih malo pričuvaju u gimnaziji, e onda se probudi dete koji ima 18 godina i ne zna šta će. Gimnazija služi samo ako to dete želi da ide dalje, da se akademski školuje, jer ako to ne želi, ono će se probuditi sa 18 godina kao svršeni gimnazijalac, koji nema svoju profesiju. Profesija gimnazijalac ne postoji. On ne može da zaradi sebi za kifku. To je onda, da kažemo, jedan od problema. Znači, vi prosto morate jednostavno ili ka fakultetima, ili odmah se usmeravati ka srednjim školama da bi se imalo neko parče hleba. A ima perspektivne srednje škola. Mislim da nam je sada to jasno. A šta u praksi radnici žele? Mi smo pričali ovde malo pre o tome kakve su ambicije, koje su cifre u pitanju, da li je to 110.000. A šta žele više od povišice i više od dobre plate? Šta im je bitno u odabiru posla? Ankete koje smo i istraživanja koje smo mi radili, uglavnom kandidati kažu jedno te isto, a to je da su im bitni međuljudski odnosi. To je jedna jako bitna stavka u tim istraživanjima, plata kao osnovni faktor, jel te, ali je sve više nekako bitan i taj način rada. Evo, mislim da to još uvijek nismo počeli da pričamo o toj temi, ali u posljednje vreme, nakon korone, mi vrlo često pričamo o remote radu, odnosno radu od kuće. Evo, sad zaživio i taj hibridni način rada. Hibridni način rada predstavlja da ste vi dan, dva, tri od kuće, ostatak iz kancelarije i tako dalje. Tako da je to kandidatima sve bitnije i naravno radno okruženje. To je svakako još jedan od faktora. A kako su im očekivanja da to konkretizujemo? Šta im je bitno u međuljudskim odnosima, u radnom okruženju? Šta traže? To je dosta subjektivno i zavisi od mnogo nekih faktora, ali pre bih rekao od jedne individue. Ako mene pitate šta je meni bitno na poslu, meni je bitno da imam tačno radno vreme, da imam work-life balance, odnosno da me posao ne vezuje samo za to, već da imam i prostora i za porodicu i prijatelje i za neke druge aktivnosti. To su sve faktori koje mi možemo pričamo i da zavise dosta od osobe do osobe. A šta kažu ljudi koji dođu da traže posao? Kažu, traže firme koje imaju dobre zgrade, dobre te uslove, neke stabilne velike kompanije ili uopšte to kao uslov ne postavljaju? Ajde da se usmerimo onda ka IT-u, pošto vidim da je to jedan pravac u kojem možemo da idemo. IT-evcima nekako nije bitno da li ćete vi raditi iz neke velike zgradetine ili ćete raditi od kuće. Njemu je bitno da on ima dobru opremu i da ta oprema njemu služi da obavi efikasno svoj rad. Međutim, u poslednje vreme vrlo često možemo čuti priče da su IT-evci postali pod znacima navoda razmaženi. Sad mogu da vam dam par primera. Nedavno sam čuo jednu smešnu situaciju. A prvo ću vam ispričati da, naravno, tu su jako bitne beneficije. Ljudi u IT-u imaju odlične beneficije, taj sistem je razvijen, definisan nekim okvirima, budžetima itd. I kažem, daleko je bolji od drugih stvari. Finansijske beneficije. Ne mora da znači, beneficije nisu isključivo finansijske. Ovdje pre svega mislim, evo, nekako najatraktivnije su beneficije poput, ne znam, Fitpassa, teretana, wellness centara, bazena, odmora nekih čudnih. Privatno zdravstveno. Tako, privatno zdravstveno osiguranje, baš ste dobro rekli. Postoje razne platforme koje su kreirane upravo za te beneficije koje nude.
čist primer benefiti.rs. To je platforma razvijena gde će kandidati jednostavno imati priliku da sami sebi odaberu beneficije koje su im bitne. Znači, platforma je tako bazirana, imate razne neke teretane, šta god kompanija vam da određeni budžet i vi sami birate. Evo, ja ću vam dati primjer Infostuda. Infostud je jedna odlična kompanija koja zapošljava, kao grupacija Inspira, zapošljava preko 350 ljudi i mi, kao jedna glavna od beneficija koja se meni lično najviše sviđa, je taksi prevoz do posla. Mi sada na mesečnom nivou imamo određeni broj vožnji od posla do kuće i od kuće do posla. To su sve neke beneficije koje nama znače. Tako da, u kontekstu vašeg pitanja... Da li prebiraju posao takav iako je manja zarada, na primjer, ili ipak na kraju se opredele za onaj posao koji je plaćeniji? Šta im je bitnije? Slobodno vreme ili šta? Pa opet individualno, ali... Ali vi ste prosto na takvom mjestu gdje znate kakva je statistika. Sad ću vam reći, najbitniji je paket. Da vi sagledate više faktora. Ako ne sagledate više faktora, onda nije dobra odluka, je li tako? Evo sad smo pričali, baš postoje razne analize koje mogu da vam pomognu da se vi odlučite za jedan ili drugi posao. Ako ste nekad u dilemi, evo ja ću podeliti jednu odličnu analizu koja se zove grid analiza, koja u stvari pomaže ljudima da odaberu kompaniju A i kompaniju B. I ta analiza je poprilično jednostavna, gde vi postavite 5 do 6 nekih glavnih faktora koji utiču na vašu odluku. Onda podelite ovamo kompanija A, kompanija B i krenete da ocenjujete. I onda saberete sve te brojke od 1 do 5 i jednostavno donesete odluke. Ja mislim da je ljudima najbitniji taj paket. Vi ste rekli sada jednostavno, a ja verujem da će mnogi reći što je sad to komplikovano, samo da se pošalje CV, propratno pismo, ranije odemo na razgovor, vidimo konkretno da li nam odgovara posao i poslodavac, a sada imamo sve te analize koje... Dosta zavisi od sektora, moramo da priznamo, dosta zavisi od sektora. U nekim sektorima se očigledno gleda pre svega novac. Evo, reću vam ja jedan primer. Recimo, radnica u jednoj prodavnici. Da li mislite da ona ima određenih beneficija? Ne, zato što jednostavno ti prodajni lanci uopšte ne nude radnicima. A mada se sada i tu promijenilo, imamo kasnije jedan prilog, promijenila se i tu situacija. Upravo, možda zbog zahteva radnika da imaju takve beneficije. Ja se iskreno nadam da će se promijeniti još na bolje, zato što svakodnevno odlazim u prodavnicu i vidim da stanje tamo nije baš sjajno i bajno i da ti ljudi, meni se često žale pojedine radnice, ja volim tako da pričam sa njima kad odem da kupim nešto i one mi kažu pa mi radimo 6 dana u nedelji, radimo toliko i toliko sati, primamo minimalac. Meni je to prilično teška tema i stvarno bih voleo da se to promeni. Evo, ja sam baš čuo u prodavnici pred 3-4 dana u jednom od najvećih lanaca, neću sad ni identificirati nikoga, da je, ne znam, to otprilike da je 61.500 evra, ja kažem, prosto, mi svi idemo u prodavnice i sad traže se prodavci, ljudi, šta tražimo, prosto, hajde da se pogledam u oči, ja se divim svakoj osobi koja preživi trenutno, danas, po današnjim cenama, sa 500 evra, to je zaista... Apsolutno bih, ako bih pravio novi fiskalni savjet, da nešto srede u ovoj zemlji i da poboljšaju našu ekonomiju, da nekako Srbiju iščupaju, naprave bolju, ja bih u fiskalni savjet doveo sve te ljude koji uspevaju s 500 evra prežive, jer njihove matematike svaka čas, ja to ne mogu, ne umem, možda nisam dovoljno sposoban, sve to ali mi je, ali kažem prosto... Životne navike su drugačije, naravno ne, da li su navike, da li trenutno po sadašnjim... po sadašnjim svim cenama sve, da li se uopšte može, da li se uopšte može izaći na cilj. I onda gledajte u kojim mi kontrastima pričamo. Zbog čega neke struke ljude hoće da rade, da neće. Mi smo upravo kroz tvoje ili vaše, kroz tvoje izlaganje smo se napravili upoznali, čuli u nekih nekoliko minuta od Fit Pasa, teretane, budžeta za taksi, pa ti odlično dodala privatnog zdravstvenog osiguranja, da ne čekaš
nego lepo odeš neki Euromedic Medic Group, završiš to odmah sve. Ali neće da reklamira, ali ovo da. A ovo sam slučajno rekao, ja bi druge neke reklamira trebali. Ispostavi slobodnu fakturu. Zato što su ne, dobro, ne, zato što su oni najveći, ja ne znam. Nemoj, nemoj da se vaćiš. Nemoj više, dobro. Zadnji tek. Ali hoću da ti kažem, mogu ja sam, dobro, dodajem, ali hoću da kažem da prosto došli smo od toga, kroz par minuta smo došli od toga do ne, ove nismo, prodavačice ja da, i do prodavačica koje su na 500 eura plati. Znači, mi nismo sada došli do toga. Mi smo upravo pričali malo pre o tome i Glišić baš, ja mislim, čini mi se na početku emisije, pričali o tome kako ne treba generalizovati stvari. I uvek je bilo, uvek vjerojatno biti poslova koji su dobro plaćeni, odlični su uslovi, ali i poslova koji, evo, zahtevaju rad i konkretno, recimo, kasirke ili neke druge zanate, neke koji su prosto drugačiji, koji su toliko plaćeni koliko jesu. Sad je to druga, potpuno druga dimenzija i druga priča o tome da li je neki posao precenjen, neki podcenjen. To je i druga tema i nije tema ove emisije. Ali ono što... Možda bi se dizanjem zanima... plaćanja smanjio deficit. U određenom bi sigurno. Ma da, ali evo kad podignete zaradu... Zašto mislite onda, recimo, čuli smo da zanatlije, a to ste sad dobro rekli, zanatlije mogu da zarade, rekla je ova žena, i do, čini mi se, od 1.500 eura pa naviše. A pa se situacija nije promenila. Pa, upravo objasnio... Ne, objasnio ti je... Ne, objasnio je čovjek zbog čega. Evo pa, bukvalno... Ne, čovjek koji je pričao... Za građevinu. Da, objasnio je zbog čega. Rekao je 700.000... 700.000 je odliv. A za zanatlije sam vas pitala. Da, 700.000 je odliv. Evo ja sad, bukvalno, mi je bilo teško. Pred 10 dana sam se od vrhunskog jednog svog prijatelja pozdravio i oprostio. Dečko ubija kakav je električar. Ali prosto, otišao je u Nemačku, dvoje dece male mu je ovde, žena mu je ovde, otišao je dečko drugi za 14 evra sat. I prosto, u Srbiji može da sanja 14 evra sat, jednostavno, otišao je da radi tamo, radit će tamo godinu dana, šta će posle doći za tih godinu dana 3-4 puta da vidi porodicu. I to je tako. I tako nije samo on, nego zna milion takvih primjera. Pre toga još jedan kolega, drugi kolega. A pričali smo ovde malo pre, ne može da zaradi. Može da zaradi, može da zaradi. Može, 550 dinara po satu. Evo, to ću ti kažem, sve ti držim u glavi satnice. 550 dinara može zaradi po satu, toliko je za električara u Srbiji, 14 evra je u Nemačkoj i onda prosto tim stvarima ne možeš da pariraš. Koliko košta stan u Nemačkoj? Ali ne, on ne ide u Nemačku da bi živeo u Nemačku. Dobro, ali mora da živi negde, ali tako? Ne, plaća smeštaj. Smeštaj su plaćeni. On u stvari je tamo samo vanzemaljac koji uzima i vraća ova... Da, on bukvalno tamo je, on je bukvalno tamo žrtva. On je otišao, ja kažem, ti ljudi su otišli, svih ovih 700.000 ljudi, oni su otišli tamo da se žrtvuju u pečadbu, da bi neki drugi ljudi živeli. Znači, ja to gledam tako. Znači, on je bukvalno žrtvuo sebe, da njegova porodica, njegova deca žive dobro, jer on je jednostavno kao jedini zaposleni koji hrani četvoro usta u toj porodici, sa tim satom koji ovde mogu da ima kao električar, bilo je stalno krpljenje i to sve, i čovek je pošao trbukom za kruhom tamo da bi mogao da plati i kiriju, da bi mogao sve, da ne bi razmišljao o novcu. Ali ne mislim ja da je on tu sad u tom slučaju samo žrtva. Vi sad kažete četvoro gladnih usta, ta žena ostaje kod kuće, ali ste vi svesni koja je to jedna narušena porodica zarad nekog malo boljeg možda načina života. To je balans o kom smo pričali i kada je govorio vaš gost da mora da se nađe neki balans, šta se dobija, šta se gubi, i nekako strah me je da gledam samo sada kroz novac. On mnogo olakšava život. Ja prva znam koliko meni znači kada malo onako krene čovek malo lagodnije da živi, ali onda opet se setite neke možda vrednosti sa druge gube. Šta se dešava sa porodicom? Evo pogledaj, suprug ja, na primjer, da bi opstali u nekom, da kažem, normalnom životu, mi radimo po dva posla. Gde smo tu nas dvoje? Sad i po gde se preklopimo tamo? Gde mora do momenta da se stane i povuče ručna i da se kaže, dajte ljudi, mi moramo negde imati život posle svega toga. Džaba meni je odlična plata koja ja nemam taj novac gde da potrošim. I ja stanem pa s te strane gledam realno, onda sinoć prošetam Knez Mihajlovom, kafići su ljudi puni. Kafići su puni tokom radnog vremena i onda je mene strah ko se onda žali. Znači, verujete da tu
mi onda dođemo da su najglasniji samo oni neki koji eto tako su možda kivni na društvo ili da oni nisu možda realno se potrudili. I zato ja inače retko istupam na tako neke teme koje su tako društveno osetljive, zato što vi nikad ne znate šta je neka realna strana priče. Ja mogu pričati iz svog ugla i znam koliko sam se borila. I kada sam odrastala, nisu bili idealni uslovi mog odrastanja, ali su se moji roditelji nekako borili da nas zadrže na toj nekoj srednjoj klasi koja se nažalost gubi sada. Mi sad imamo jako velike klasne razlike. Ili ljudi jako nemaju, ili ljudi baš imaju puno. I to je glavni problem gde smo mi izgubili tu predivnu srednju klasu koja može da priušti more, na primer, da ne mora da skuplja za to more, da ne mora podigne kredit, da ne mora da moli Boga da mu ne pukne guma ili da mali servis mora da odradi na kolima na kredit. Znači da mi možemo negdje da živimo svi sa okej radnim vremenom i sa okej nekim primanjima, da možda malo ne idemo toliko visoko u neke ekskluzivnije priče koje nam se nude na društvenim mrežama i generalno na televiziji, nego da stanemo i da sebe opipamo, svoje okruženje, svoju zonu komfora, svoje mogućnosti i onda tu nekako da vladamo, a ne samo da se žalimo. Ja ne volim takve te priče gdje ljudi samo govore kako je loše. A ne znam, znači, garantujem da nisu iskoristili svoje potencijale 110%. A šta žele radnici, a šta poslodavci? Postoji li tu neki balans? Mm-hmm. Uvijek sad mi pričamo svi iz ugla šta žele radnici, a onda kada dođemo obrnuto, da. To ste me dobro pitali. Slušam dečicu malo pre na anketi i kaže: ja želim platu, ja želim veliku platu, želim da imam sad. Ajde se sad stavi ugao tog poslodavca i da kaže: šta ćeš ti meni da daš i čime ćeš ti da poboljšaš rad ove kompanije, preduzeća, bilo šta, da ću ja imati korist od tebe. To vam je kao i u ljubavnim vezama. Kada slušam moja drugarica, kaže: ma hoću bre da ima stan, hoću bre da ima kola, mora da ima fakultet. Šta ćeš ti njemu da pružiš? Pa moraš da nađeš nekako sprem sebe. Tako mi i u tim nekim poslovnim odnosima. Morate da znate sa čim vi izlazite na to tržište rada, a ne samo vi da zahtevate platu. I ideja, kreativnost, inovativnost i ta neka nezamenjivost uvek su imale cenu i tu vam ne može niko ništa. Vi ako postanete, ako imate taj X faktor, kao i u muzici, na primjer, kažu ima X faktora, tako ima i u drugim poslovima. Imate neki X faktor, imate neku energiju koja vuče, koja je produktivna. Vi ste stvorili nešto gde ste postali nezamenljivi. Znači, odskočili ste od tih radnika koji će možda sede i da se žale i da kažu: ali meni je plata mala. Pa i meni je mala, zato radim popodne. Ali ja onda nemam vremena za kafu, nemam vremena za supruga, ne viđam se sa prijateljima toliko koliko bi možda mogla da se viđam i koliko se svi oni viđaju. Ali sam trenutno rekla: ovo je sada period kada ću da stvorim nešto. E onda ću da znam kada istajem i šta sam uradila, da se osvrnem, znam zašto sam radila. A ne da sedim i da samo kako sam tešku temu sad otvorila. Ne, nisi, baš me, zanima me generalno da li sad trenutno ovaj status dva posla, mada je jedan onako više zadovoljstvo, koliko sam shvatila, odgovara u ovom trenutku. U ovom trenutku odgovara, da nije tako ja bih promenila. U ovom trenutku mi odgovara, jer razmišljate u nekim sam godinama kada bi trebala stvaram porodicu. 13 godina sam u državnom sektoru i nekako napustiti sada kada si se već onako izgradio i kada bi trebala ta država nekako da stane iza mene i da kaže: e, dobro, podržat ćemo te kao majku, kao trudnicu, porodilju ili bilo šta, nekako ja znam zašto čuvam svoj posao. Ja sam dostigla neki nivo gde već ste prošli dosta. To je intenzivnih 13 godina rada i ja sam došla negdje u neki zadovoljavajući moment i napredovanja sprem mojih nekih znanja i kvalifikacija u tom sektoru. I ja sada negdje onako uživam u plodovima svog rada i nadam se nekom lepšem periodu, a ovaj drugi posao je tu da ja ne bi sad sedela i gušila se možda u tim nekim birokratskim stvarima kojima sam se okrenula samom školom, nego sam gledala da nađem sebi neki balans, da popodne sam neko ko će možda izduvati iz sebe svu tu kreativnu energiju, ali vi u državnom sektoru vi nemate mogućnost toliko, tu vas dosta onako usmerava, imate kalup poslovanja i ne pitate se vi toliko tu o nekim promjenama. I onda ja sam odlučila da se zadovoljim, imam svog poslodavca, imam autoritet iznad sebe, a sa druge strane sam neko ko bi možda danas, sutra i mogao da postane poslodavac i znala bi kako ću se ponašati i kako ću voditi svoju kompaniju. Prosto imam i jednu i drugu stranu da izbalansiram i da uporedim. Ali opet štetu sa životom, ono što smo pričali. Zato kažem, nema... I za onu ženu, ja sam dao primjer ovoga, ne, ja sam dao primjer svog... Samo je balans
Ja nisam rekla da ja nemam uopšte život i zato ja negde ne, i... Ne, rekla se jedan trenutku da i ti i manje nego što bi trebalo. Da. Radite po dva posla, imamo ali, sad ti pa vremena ja za sebe. Ali ja sam razumeo da ima vremenski rok do koga se to radi, a onda se uči. Iako je čudno planirati bilo što u životu, život mi je učio da nema planiranja. Ali negde ne mogu da se žalim zato što znam koliki su mi troškovi i onda sam onako našla neki balans uslovno rečeno šta može da trpi na kraći period, a da negde izađemo oboje kao pobednici u cijeloj toj priči i da za dalje nam bude lakše, za neki život koji nam dolazi. Sad izvinite, ovo sve na mrežama i ovo to je super, to izgleda fantastično, ali tu se vraćamo na ono nestajanje jednim klikom. I vi morate da iskoristite taj moment koji vam je dat i taj trend koji je nekako nastao, ali ne samo da gledate trenutnu zaradu. Znači, vi imate ljudi koji i ulaze u sve ovo samo zbog trenutne zarade. Ja sam u ovo ušla spontano, pa sam onda vidjela, ok, ovo se ljudima dopada, zašto ne bi imali i oni korist od mog objavljenog sadržaja? I ja od postojanja te mreže i da ću jednog dana iz svega toga izaći možda nešto za čega ću moći da stanem. Neki brand koji sam ja izgradila kroz poverenje svih tih ljudi koji su mi ukazali. E, to je u stvari moj cilj. Ja imam neki svoj cilj, a ne samo objavljivanje radi lične promocije. I tu imate razlike kada pričamo o društvenim mrežama i o postojanju u tom digitalnom svetu. Iz različitih pobuda ljudi tu dolaze. Da, vi tu u stvari upravljate procesom, a ne upravlja proces vama. Tako je. To je u stvari cela poenta je priča u tome da, ovo što je koleginica rekla, da vi preuzmete odgovornost za svoj život. I to je model koji u suštini svako od nas je na to pozvan. I iskreno, svi mi imamo neko životno iskustvo, znamo da nijedan uspeh nije slučajan. Iza svakog uspeha stoji dugotrajan rad i sve ostalo. Makar bio i u destruktivnom smislu uspeh, ali neko je posvetio deo svog života energije za to. I onda kada to tako pogledamo, to jeste dobar model, ali nije model za većinu ljudi. Jer većina ljudi je zbog raznih razloga, društvene ograničenosti, roditelja koji im nisu pomogli, svega ostalog, u jednom trenutku odustala od toga i otišla je u jednu vrstu pasivnosti i čeka da ih neko drugi organizuje da reši. E, to je posao društva, to je posao države. Zato smo svi zajedno. Jer da bi jedni drugima pomagali i onima koji ne mogu da imaju tu vrstu spremnosti da preuzmu odgovornost i da kažu čoveče, ja ću se izboriti za svoj život. Pogledam oko sebe, vidim šta znam, pretpostavim da to nekome treba, pošaljem poruku, taj neko se javi i ja tako idem. I drugo iz ovoga što je koleginica rekla, vi ste videli da je tu spremnost na promenu svaki čas. Znači, ovaj uspešan model koji je sjajan, koji vi možete se opustiti, nije za sva vremena. Tačno ćete praviti trenutak kad ćete iz komfora da izađete da biste uradili nešto što je bitnije. A zar nije tako što u svakom negde sektoru kad vi pogledate? Jeste, ali većina ljudi nije takva. A mi imamo odgovornosti za njih. Mislim, ja uvek pričam iz ugla političara u pokušaju ili političara aktivista. Ajde, pričat ćemo o tome. Da li nekad očekujemo da sve probleme reše političari? Pa, zašto to pričam? Pričam zato što inače u politici, pošto je to jedan dinamičan i beskrupulozan posao sa puno udaraca, dolaze ljudi koji su vrlo spremni i za promene, oni koji su najuspešniji, oni su najspremni na promene, to su ljudi posebno kova, posebno kvaliteta, moralno vrlo sumnjivi uvek, jer vi ako se držite pravila igre, često ne možete da uradite posao kako treba. Vrlo retko tamo možete nađete ljude za koje možete kažete ja bi njemu prepustio decu da mi vodi. Tako da u tom smislu, ali htio sam kažem nešto što je možda važnije. Problem u ovome, recimo, vi odlučite da kreativno pravite svoj život, preuzimate u svoje ruke i ovaj drugi posao je vama više kreativnost. Ne novac, a iz toga ide i novac. Tako je, da. Ali šta je stvar? Stvar je u tome da onaj ko u zapadnoj civilizacijskoj mantri ne prihvati odgovornost, on je gubitnik. E tu je problem. Mi moramo da izbrišemo tu stigmu gubitnika. To ćemo pričati... Što znači, samo da završim. Što znači da onaj ko pije kafu i ne radi na svojoj promociji, mora da na kraju prihvati odgovornost za to što pije kafu i da uživa u toj kafi, a ne da se osjeća da to što on pije kafu i ne radi kreativno, da je on zbog toga gubitnik. Strast koja je u poslu najvažniji sastojak, znači da bi mogli da radite ono što volite, morate pronađete tu svoju strast, ona se uglavnom nalazi u nama, tako da kao i svaki dijamant, ona se kopa. Potrebno je mnogo spremnosti i napora da se prevaziđu svi izazovi i prepreke koji su svuda oko nas, ocenio je poslovni mentor i pisac. A koji su faktori koji utiču na naše odluke, Miletić odgovara. Današnje vreme i ono čemu smo okruženi traži od nas da odgovore na suštinska pitanja pronađemo u veoma kratkom periodu, što je prilično nemoguće i za takve dragocenosti koje smo nazvali dijamantima ili zlatnim žicama,
vrlo često treba mnogo, mnogo vremena i mnogo napora i truda. Znači, pre svega bih rekao, ne odustajati ako odmah ne pronađete to što želite, nego u stvari tu potragu nastaviti. I druga stvar, ne tražiti je spolja, nego je tražiti iznutra. Veliki broj je onih koji se nisu ohrabrili da potraže svoju jedinstvenost ili su odustali, dodao je Miletić. Mnogi ljudi čitav život traže i pronađu tu svoju, taj svoj talenat i neku posebnost. Koliko god nas ima na ovoj planeti, svako ima svoj talenat i to sam se uverio i u radu sa raznim ljudima. Vladimir Miletić ohrabruje i savjetuje sve one koji su u potrazi za svojim talentima da u tome ne odustaju, jer svako od nas duboko u sebi ima to nešto što je posebno i unikatno. Evo, čuli smo da iz ovog priloga i nešto o čemu smo pričali, da je to proces kako doći do idealnog posla, da nije potrebno samo poslati CV na mesto direktora kao što ste imali i vi priliku, već da se prosto radi na tome, ali... Pokazuje da ima ambiciju. Da ima ambiciju, da, i bitno je ne odustajati, je li tako? Pa ja nikad nisam odustao od svojih želja, mislim, to je činjenica. A kako doći do idealnog posla, to je jedan baš dug iscrpljujući put. I ja nekako razmišljam sa strane mladog čovjeka koji tek kreće. I onda vi vidite, prvo morate da idete na fakultet, 4 ili 5 godine, ako ne i više. Onda vam treba određeni period da nađete prvi posao, a kad nađete taj prvi posao, to smo već pričali, to ne znači da ćete odmah naći posao koji vama odgovara, već posao gdje ćete samo da steknete neko iskustvo koje je bitno da biste išli korak dalje. Tako da mislim da do idealnog posla treba između 3 do 5 godina rada na prethodnim nekim možda poslovima koji vam i nisu toliko zanimljivi, bitni i tako dalje. Ali iskustvo, činjenica znači mnogo u poslu i pričali smo o tome koje su neke potrebe poslodavaca. Jedan od najbitnijih faktora u poslednje vreme koje u svakom oglasu možete vidjeti je iskustvo toliko i toliko godina. To je činjenica. Kako pronaći zlatnu žicu u poslu? Ima jedna izreka, kaže, ako hoćete da vam život prođe u igri, izaberite posao koji volite. Jer to je u stvari ta priča o tome kako birati posao koji voliš. Naravno, prođe koji u svim životnim situacijama prođe ceo život pa ne nađe čovjek taj posao. Ali moramo budemo svesni da u životu ne možete sve imati. Znači, morate da budete svesni da negdje ćete dobiti ono što tražite, negdje nećete u nekom segmentu života i da čovjek mora da posmatra to što mu je dato kao život, kao jedan poklon. U stvari, najvrednija stvar koju mi dobijamo je vreme, a vrlo malo je cenjeno. Vreme je u stvari to što je prava vrednost. Da u vreme koje ste dobili na poklon iskoristite tako da sve svoje talente probate da ispunite. Šta to znači? To znači da neko neće imati priliku da bude veliki slikar. A to ne znači da ne može da radi te stvari za sebe kada želi u nekom slobodnom vremenu. Onda to znači da treba da uzme neki posao koji će mu dati mogućnost da ima slobodno vreme. Ako to želi. Ako ne želi to, nego želi da recimo to radi kroz posao, a ne može baš da bude slikar, pa možda može da radi ovo o čemu je kolega pričao, da bude neko ko u krečenju stanova daje jednu dimenziju koja može da bude kreativna i nova i da to neko plati. Tako da u suštini pravila nema, tačno je, ne treba generalizovati. Mi koji se bavimo ideologijama volimo da generalizujemo, nam to pomaže da sve budemo. Ne, videli smo da svako ima neku drugačiju ambiciju. Neko želi, evo, i ona je rekla da jednog dana ima više slobodnog vremena, da ima više vremena za porodicu. Neko možda želi da jednog dana napreduje da te mere, da ima, da prosto finansijski bude zadovoljni, bez obzira na to da li će raditi više od 8 sati, da li će imati manje vremena za porodicu. Tako da imamo tu i različite očekivanja. Neko beži u posao da ne bi rešavao neke druge probleme. Neko beži, pa kako da ne, cijela zapadna civilizacija je napravljena na bekstvu od života da biste postigli uspeh. Da je tamo i onaj ko ne postigne uspeh, on je gubitnik, ko je gubitnik, taj je suvišan i onda dođete do ovog idiotske priče o zlatnoj milijardi. Tako da, to su modeli, mi imamo sad, šta je problem u našem susretu s ovim svim životnim temama, koje su na izgled ispod radara, nisu toliko velike političke teme. Problem je što se nama menja paradigma života, svega. Šta su vrednosti, šta nisu vrednosti. Imamo izuzetno razvijen taj virtuelni svet, IT tehnologije. Imamo razvijeno na internetu potpuno jedan novi univerzum.
A niko ne zna da li će to postojati za narednim godinama i kako će postojati. Recimo sad u ovom trenutku su ogromne cenzure na društvenim mrežama. Vi možete se baviti kreativnošću pod uslovom da ne izgovorite rečenicu koja alarmira algoritmove koji kreću odmah i gase vam kanal ako je to protiv političkoj korektnosti koja postoji tamo u mrežama na čelu onih koji kontrolišu te mreže. Tako da mi uopšte ne znamo šta će nas čekati u budućnosti, ali u ovom trenutku kao i građevina. Građevina je izuzetno sad raširena u Srbiji. A da li se neko pita kome trebaju svi ti stanovi? Da li se neko pita da li taj novac koji tu se investira dolazi iz nekih vrlo čudnih fondova, možda iz mafije, iz kriminala, iz trgovine narkoticima, pa se tu pere? Šta će se desiti kad taj mehur pukne? Šta će biti sa svim ljudima koji ti trebaju kao građevinski radnici? Osto kad jednostavno dođe kao 2008. do krize nekretnina koja je napravila krizu koju još uvek svet nije rešio, a to se recimo i u Kini sad možda sprema da im takođe to sa nekretninama pukne i onda imate problem. Znači, i do čega onda dolazimo? Dolazimo do toga da ono što je društvo, što su mediji, što je taj pokušaj da uredimo našu zajednicu, šalje sledeću poruku. Nema sigurnosti, ali to znači da i ako ispaznete iz tog voza uspeha u nekom trenutku, niste vi pogrešni, niste vi gubitnik, niste loser, kako se zove, već ste neko koji u jednom trenutku došao u jednu životnu situaciju. Kada ste malo pre rekli, ljudi imaju različite potrebe. Mi isti imamo različite potrebe, različite od vremena u kome se srećemo. Znači, stvari će se menjati, ali je zadatak zajednice da onima koji dođu u nezgodnu situaciju pruže egzistencijalnu podršku, a to je opet pitanje ovoga kako se odnose naši poslodavci. Ne naši, nego model svetskih poslodavaca je da su to ljudi koji su izgubili osjećaj za realnost. Znate, neko će sebi dozvoliti da ide na Maldive, a neće dati malo veću platu svojim zaposlenim kasirkama. I onda se postavlja pitanje, a čekaj ti, prijatelju, kad ideš na Maldive, povešiš možda svoju porodicu, nadam se, a ne ljubavnicu i ko zna, ili ljubavnika, i onda tamo kad odeš, ti ćeš toj deci da daš neko zadovoljstvo. Ali koliko će dece da ostane prikraćeno za neke osnovne stvari zato što si ti to uradio? Jesi učinio svoju decu srećnijom? Ako su nekreativni i ako ne osete da su na nekom posebnom mestu, ako im se to svaki čas takva mesta daju, neće ništa u njima pokrenuti. Da i među poslodavcima kao i među radnicima imamo različite... Ima, ali iskreno, da se ne lažemo, ima vrlo malo. Ljudi koji će pre da isplate plate radnicima nego da imaju za svoje potrebe. Ima ih vrlo malo. A zašto ih ima vrlo malo? Zato što kad se borite za profit, u vama se razvijaju sebični modeli. Znači, svaki od nas, monaha sada izvučete iz manastira, pravo, i da mu kažete sad ćeš da vodiš korporaciju, on će s vremenom postati predator. Jer je to taj ambijent. E sad, znači nisu ti ljudi krivi, ali zašto se pravi država? Da bi neko došao i tom čovjeku kad poludi rekao, čekaj, da im otkuti ovo. Kako sad ovo? Kako to recimo da tvoji radnici rade za 60.000 i nemaju para da im deca idu na more, a ti burazeru ne znaš gde trošiš pare. Ako ne znaš gde trošiš pare, pa daj mi, država će znati gde treba potrošiti. Naravno, onda će reći ovo je komunizam, ovo je sve. Međutim, jedan model komunizma u ovom trenutku je prva ekonomija na svetu. Zašto? Zato što u tom modelu možeš da budeš tajkun, možeš da budeš oligarh, ali kad jednog trenutka pomisliš da ćeš ti oblikovati društvo, dođe ekipa i kaže sad ćeš da objasniš otkud ti te pare. E sad, zašto to pričam? Zato što u tim paradigmama ceo model koji je nastao, modernog kapitalizma koji je doveo do ovog ludila u kome danas živimo, je krenuo iz jedne vrhunske i dobre stvari, a to je preduzetništvo. To je taj protestantski model koji kaže čovječe preuzmi odgovornost za svoj život. I to je ovo što koleginica sve vreme priča. Mi moramo da preuzmemo odgovornost za svoj život. I to treba usađivati ljudima, jer je to njihov vapaj za slobodom. Ali isto tako, ima ljudi koji neće uspeti, život je surov. Za njih postoji država koja će kaže, je onaj koji je mnogo uspeo u životu i preuzeo odgovornost za to i napravio dobre stvari, onda u jednoj fazi poludeo pa pomislio da on treba da upravlja planetom kao neki Musk, Gates i ostao. E, za njih postoji neki čika Xi Jinping koji dođe, uhvati ga zubu i kaže, sad ćeš te pare da vratiš, da bi neki ljudi koji se nisu snašli kod ti imali normalan život. E, to su paradigme koje se sada dešavaju i onda... Da ne pričamo o tome, još jednu stvar koju nadam se neće reklame zloupotrebljavam, a malo pre Aleksandar to lepo rekao, roditelj. Mi živimo u civilizaciji koja kaže nema roditelj. Nema majka i otac, ima roditelj jedan i roditelj dva. Oni roditelje mere kao na kan da ih mere, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Za mene je moj roditelj ženskog pola majka. Ima svoje ime i prezime i ne postoji kao broj. Postoji ona jedna, jedina, jedinstvena. Za svakog od nas naša majka je majka i jedina, jedinstvena. Nije broj 2 ili broj 3, broj 4, broj 5. A mi živimo u civilizaciji koja kaže, a to roditelj, šta, to ćemo mi, dajte nam decu, mi ćemo da ih obratimo. A možda ćemo i da ih pogubimo negde usput, kao što su izgubili 85.000 dece na putu ka Americi. E,
o tome, kad se svega toga postane svestan, onda i ove naše priče dobijaju potpuno drugi ugao. Da, evo nova dimenzija, ono što se pojavilo za vreme koronavirusa, mislim što je doživilo ekspanziju postojalo i ranije, jesu poslovi od kuće, kakav je vaš stav o tome? Poslovi od kuće? Pa dobro. To je nekada postao bilo nevjerovatno, tako ako se vratimo u neka vremena naših baka, pa čak i majki, da se radi od kuće, toliko da se zrađe. To je za vreme korone se pojavilo kao nužda. Ja to nisam, pošto sam bio u takvoj profesiji, nisam uopšte bio tako kod kuće, ali sećam se i moja tašnja partnerka i sve to, svi su oni tu sa laptopa radili od kuće. Po meni, odnosno po ovom mišljenju, ne po meni, posao od kuće nije nešto što bi meni, možda zašto to, ajde, ne veze, meni možda to ne leži, ali kažem, generalno, smatram da je socijalizacija nešto što je jako bitno. Smatram da ljudi moraju da budu među ljudima i smatram da pobedu uvek donosi tim, ne pojedinac. A taj posao od kuće nas onako pravi pojedincima. Jeste da su celi timovi svođeni, pa svi oni od svoje kuće, pa svi su povezani preko tog laptopa, ali opet smatram da čovek ipak treba da ima, smatram da bi posao od kuće i to zatvaranje u kuću pravi od ljudi, i to smo videli posle korone koji je bio porast depresije, pravi od ljude u neku ruku depresivce, ti ceo dan kod kuće, znači ti završiš posao pa praviš ručak pa sve, pa kati čoveč, izađeš iz te kuće, a jednostavno ovako kad imaš neku rutinu, zašto ljudi treba da rade, ustaneš ujutru rano, imaš obavezu da ustaneš, probudiš se, odeš na posao, dok odeš na posao, pa dok radiš na poslu, pa dok se vratiš kod kuće, pa se vratiš kući, pa se istuširaš, spremiš nešto, jedeš, pa sa partnerom, pa sa porodicom. Ti dođeš do uveče, nemaš vremena, budeš ni tužan, ni depresivan, ni bilo što od toga. Tako da i dalje mislim da je bolja opcija neki vid to nekog klasičnog posla, ali opet ja kažem, na svakom je da odabere ono što je, poenta jeste u onoj zlatnoj žici, ono što si ti rekla, a to je negde, moja pokojna majka je stalno pričala i po meni se to u životu ispostavilo kao tačno, nema veće robije, nego najveća robija koju čovjek može dobije u Srbiji više nije 40 nego 20 godina. A ti poslom treba se baviš 40 godina. Što znači da je od najveće robije, za najsurovije ubistvo, duplo veća robija da radiš posao koji ne voliš. Znači, jednostavno, ključ je u tome da posao koji neki gde se ti pronađeš, naravno ne može odmah, ali da ti cilj bude da se pronađeš u nekom poslu na koji ćeš da ideš sa osmehom. Znači, po meni, to je jednostavno nešto što je osnovno, da ideš sa osmehom na taj posao i ako možeš, makar i umoran, sa nekim onako osmičkom malim da se vraćaš sa tog posla i onda pričaš sa svojim ugućanima dogodovštine pomalo na tom poslu, jer te to ispunjava, jer te to čini srećnim. Naravno, da ne možemo svi ni konstantno raditi, ni ono što je kolega dobro rekao, ne možemo odmah naći posao koji nas ispunjava. Eto, ja sam u jednom dugom periodu svog života imao posao koji mi ispunjava, onda u tom trenutku me više nisu te stvari, ne kažem, na taj način ispunjavale, jer sam smatrao da jednostavno to treba da bude drugačiji način i ponovo negde sada sklonio sam se u nešto drugo i tragam opet za nečim što će me u mojej profesiji... Što će ispunjavati. Naravno, ja sam novinar, bit ću to dok ne umrem i vratit ću se u to novinarstvo, ali na neki način koji će mene onako u potpunosti ispunjavati, iza čega ću ja i svojim obrazom i svim moći da stojim. I ono što ja želim da... Ono što je problem oko čega se cela ova emisija vrti, zašto mi ovde sedimo i pričamo 2,5 sata, to je zašto nema ljudi za određene poslove, zašto nema sezonskih radnika, zašto nema ljudi na poslovima zanatlija. Ja mislim da je to zbog toga što je jedan veliki broj ljudi dok zacrto je sebi neki posao. Znači, čovjek treba da nađe sebi posao, da zna koji, jednostavno da zna šta želi i čemu teži. I on teži jednom svom poslu. Ali dok teži tom poslu, on ne pristaje na kompromise. Po cenu da ga izdržava žena, po cenu da živi u... da ga izdržavaju roditelji, po cenu da ga, ne znam, izdržava porodica, braća, sestre, ne znam ko. Da padnu depresiju. Znači, on jednostavno, da, on jednostavno neće da pristaje na kompromise, neće ništa manje od toga što je on zamislio. Ja prvi ne mogu to da podržim, ja sam prvi primjer nekoga koje je napravio kompromis. Da, naravno da nije meni san snova ovo što, moja trenutna svakodnevnica i ovo što trenutno radim. Naravno da ja u ovome što trenutno radim ne uživam. Ali ja od ovoga što trenutno radim živim, i to je ono što je rekao gospodin Glišić kada je pričao o slučaju, to je neki zalog
za to da bi ja, došao do toga da u nekoj budućnosti dođem do takvog posla u svojoj branši u kome ću u potpunosti uživati, imati svoje ja, imati nešto što ja smatram da je, potrebno. Tako da jednostavno moram da poručim svim mladim ljudima, ljudi nemojte dozvoljavati da jednostavno budete izdržavana lica, da upadate u, apatije, da sedite kod kuće, zacrtali ste to, hoću da radim i nema dalje od toga. U redu, treba imati ambiciju, zacrto si svoj dream job, imaj svoj posao i snova, sve to u redu, teži njemu i ja želim svima da to ostvare. Ako se budeš trudio, ostvarit ćeš ga. Ali jednostavno, do tada, pekar, lekar, apotekar, ono što kažem, bilo šta od poslova onih što se, nudi, pa ništa nije teško, nije sramota raditi. Otvoriš jednostavno oglase, sad bar kad otvoriš oglase za posao, imaš i na Infostudu i na, drugim mestima, imaš milion onih poslova koji se nude, nešto uzmi i radi, pa mnogo je to bolje. Evo, ja ću samo dati jednu anegdotu, jedan primer, da ne mogu reći iz porodice, ali to su od jedan od mojih sestara prijatelji, i tu je žena lekar, a muž je završio neki menadžment, to je bilo sigurno jedna situacija od pre, ima dosta godina. Tada on je završio neki menadžment i on nije mogao da nađe posao kao menadžer, i sad jedno, drugo, treće, peto okupljanje, ona žena radi, njih pomaže, njena majka, a on ništa, on, gospodin, traži posao menadžera. Kad smo mi ko besne ale skočili na njega, svako zove pa ga odvojili, kako te vre nije sramota, čoveče, žena radi, ona te izdržava i njena majka, ti tražiš posao menadžera, ti čekaš posao menadžera, pa kao šta da radim, i sad, da ne bi rekao, da mi se ne bi omaklo, da kažem neki brand, on kaže, ne, ne, pazim se sad, pa kažem, on kaže, pa šta treba da radim u... Pa to je jedan veliki lanac za prodaju tehnike i sve to ovo ono. U to vreme, neću kažem koji, u to vreme je bilo, ne znam, neka plata 50.000. Te branim tamo za 50.000? Da. Treba da odeš i da radiš tamo za 50.000 dok ne nađeš posao menadžera, da olakšaš porodični budžet za tih 50.000 koji ćeš ti uneti u njega, da možda ne mora da pomaže mučena penzionerka. Tako je, da ne mora da pomaže penzionerka. A možda ti... kroz poziciju prodavca u tom lancu, kroz poziciju prodavca, možda ti dođeš do toga da budeš zapravo menadžer tu, pa dobiješ to, možda te neko upozna, možda dođe neko kome, možda neko dođe pa kupuje za firmu, upozna te, vidi, komunikativan si prodavac, samo ti stavi vizit kartu, kaže, javi mi se, imaš ti nekog šlipa za posao. Ali svakako... Onda je pravi menadžer. On bi izmenadžerisao tu ženu koju ima tako sposobnu u kući i nudio je privatnim klinikama kao zaposlenog, koji je bio menadžer u rođenoj kući. Naravno, ne, kažem, ali šta bi on onda, mora i on nešto da radi. Ja sam dao taj primer, ali kažem ti, to je za sve tako, jednostavno, ljudi, sigurno će biti više poslova i svega, ako ljudi jednostavno se odluče da ne mogu da sede, ne da krenu nešto da rade. Ja garantujem da je veliki broj nezaposlenih lica, su oni večiti sanjari, ljudi koji su u kalimero sistemu, život je tako nepravedan, ja ne mogu da radim svoj posao i snova, što znači da neću ništa raditi. Ma ne možeš, bre čoveče, ništa ne radiš. Svi mora da radimo da bismo živeli. Pećinski čovjek je morao da ide, da ustaje ujutru, da ide da lovi i da vuče onu lovinu i da posle skida kožu da bi jeo nešto. Tako da moraš i ti da ideš da radiš. Idi, ne znam, radi u pekari, radi u nekoj proizvodnji, radi u prodavnici, radi na građevini, a samo nemoj ništa ne radiš. Da, ali evo rekli ste... Nije sramota raditi, samo nemoj ništa ne radiš. Mi ćemo dolazimo inače u emisije da motivišemo ljude, to će da budu naš posao. Pa ne, samo nemoj ništa. Sada je to isto bitno, i Aleksandar i Jovana su u stvari ljudi koji su preuzeli odgovornost za svoj život. Uzeli život u svoje ruke i odlučili da idu u određenom pravcu. I to je sjajna stvar. To je nešto što je, recimo, Srbija i Sjedinjene Američke Države u 19. veku su imali isti način razvoja. Isto su naši svinjari i ljudi koji su se hajduci borili, isto su bili preduzetni kao i njihovi kauboji. Imali smo vrlo sličan razvoj. E onda nas je komunizam zatvorio u priču o tome da čekaš da ti neko reši probleme. Ali ono što je bitno kod nas, o čemu moramo da vodimo računa kad govorimo onima koji nisu preuzeli život u svoje ruke, jeste da Sloveni imaju jednu dimenziju razumevanja za svakog čoveka i ne dele ljude na pobednike i gubitnike. E, to je ono što mi moramo da utkamo da bi naše društvo dobilo pun kapacitet. Naravno, daleko smo od toga, ali u svakom segmentu, pored ove preduzetničke inicijative koja je neophodna, potrebno je uvek da imaš i neku vrstu sigurnosti da će neko u zajednici voditi računa o tebi kada naiđu teška vremena. E, toga nema. Toga nema u ovom konceptu koji se nama nameće. I još jedna stvar koja se nameće, kao da smo svi pozvani da budemo pobednici u celoj toj priči.
u jednom suštinskom smislu jesmo da budemo zadovoljni svojim životom ako smo se potrudili. Ali u onom smislu kako to izgleda na velikim ekranima i ostalo, to je realnost koja ne postoji. Više ni tamo ne postoji. A nikada nije postojala na drugim mestima na svijetu. Jasno. A i to je tačno, neko mora, da. Zašto, neko mora i da peru ulice, neko mora i da radi u tim prodavnicama. Znači, ne mogu svi, možemo svi da sanjamo velike snove, ali realnost je takva da sva ta zanimanja koja se možda ljudima idealno i ne sviđaju, neko mora, pa mi svi koristimo svaki dan, evo sad smo reklame, išli do WC-a, svaki dan koristimo toalete. Pa neko mora i tu kanalizaciju da sredi. Znači, ljudi mora jednostavno, moraju ljudi različiti da rade različite poslove. Ne možemo svi da budemo direktori, ko što je poželao, onda bude na početku, a možda svi mi ovdje želimo. Ne možemo svi da budemo pevači, ni influenceri, ni advokati, ni vojitelji emisija, novinari, sve. Znači, jednostavno, mora različite struke da postoje. Neko mora da radi i one poslove. To vam je šta vam upadne u onom kolačiću kineskom. Pa dobro, nije sve to za svakoga. Jovana je baš i pričala o tome, ali i pored toga što nije sve za svakoga, postoje i predrasuda kada su u pitanju i obaveze oko nekih zanimanja. Ono što mi je bilo interesantno kada sam postavila pitanje Aleksandru vezano za posao od kuće, pa sam baš htjela i tebe da pitam u vezi toga. Mnogi misle da ne postoje onda obaveze, da to nekako nije isto kao kada se ode u kancelariju. Ja mislim da je najteže raditi za sebe, zato što si tu i nadređeni, i zaposleni, i ekonomista, i pravnik, i ljudski resursi, sve nekako zavisi od tebe i ti kao preduzetnik, evo ja sam između ostalog i preduzetnik, negde jako je, na tebi je sva odgovornost i nemaš ni nekog drugog da svališ krivicu nego sam na sebe za neki neuspeh. Što je meni zanimljivo malo pre, kada smo spomenuli rad od kuće i tu pandemiju koja nas je sve zadesila i totalno nam promenila pogled na svet i pogled na posao i pokazala nam bez čega sve možemo. Ja sam toliko ponosna kad sam videla društvene mreže kako su izgledale tada. Nekima je to možda bilo prezasićeno, ali da li ste vi svesni koliko se kvalitetnih food blogera tada rodilo? Koliko je tada žena... Šta to znači? Food blogeri su ljudi koji kreiraju sadržaj koji isključivo bazira na pripremi recepata. Znači, vi ćete tu dobiti od ideja nekih za, ne znam, pripremu od slatkiša, slaniša, do upotrebe nekih novih proizvoda koje vi možda nemate vremena da odete u trgovine i da pogledate, pa će taj neki food blogger da vam podigne svijest o postojanju toga, a taj proizvod da vam može da olakša. Znači, konkretno da vam da... Tako je. Food blogeri su ljudi koji su itekako onako uspjeli da tu pandemiju iskoriste u svoju korist. Zato što tada smo svi negde i bili gluten alergični ili ne, mi smo svi tad jeli brašno. Tad više niko nije, znači svi smo pravili zalihe makarona, brašna i tako tih stvari. I jednog momenta su nam oni svi servirali šta se možemo sa tim da uradimo. Pored toga što se rodio veliki broj žena koje su napokon dobile vremena da kuvaju svojoj porodici, pa onda neke koje su otkrile da umeju da kuvaju, pa koliko srećnih muževa se samo rodilo tog momenta što su napokon nahranjeni. A sa druge strane, javila se čitava jedna nova garnitura ljudi i jedan novi način promovisanja i novi način serviranja određenih proizvoda kada je svet kulinarstva u pitanju, gde vi niste više imali samo profesionalne kuvare koji hteli mi da priznamo ili ne, podižu to se na neki viši nivo i možda nije toliko prilagodljivo nama, ovako, životnim ljudima. A koliko da razumemo. Tako je. A koliko su te žene koje su nisu sedele kući i upadale u depresiju, nego su iskoristile ovaj jedan telefon i ovu prednju kamericu, uključile, a možda su dan, dva pre toga bile iste one te koje su bežale od onih ljudi koji rade neku anketu na ulici. Znači, toliko se ljudi oslobodilo. Toliko je ljudi naučilo da kreira sadržaj. Toliko ljudi je iskoristilo taj svoj telefon da zaradi, da pomogne svoje porodici, da olakša možda sebi. To ono što mi je rekla. Meni je kreiranje sadržaja neka vrsta oslobađanja. Znate, kad vi uposlite mozak, kad kažu besposlen mozak, đavolje igralište. E, one su usmerile svoj mozak, možda teško su podnosile pandemiju, možda su izgubile nekog u svemu tome, možda teško se nosi sa nekim tim tako, na nekim novim situacijama. One su usmerile svoje interesovanje i iz toga proizišla čitav jedan novi vid posla i poslovanje i vrste marketinga. Ja sam preponosna na te ljude koji dan danas opstaju, a koji su nastali upravo radom od kuće. Znači, nekome je bilo teško. A šta znači? Kakve su obaveze prilikom rada od kuće? Ako pričamo sad, ja mogu da pričam o influencerskom poslu trenutno. Ja nisam radila nikada od kuće
tipa posao, ne znam, da sam sedela i pravila neki proizvod, domaći sapun ili slične stvari. Ja mogu da pričam o influencerskom poslu s tim da sam ja njega osetila tek to malo, jedan kratak period kada smo radili dežurstva za vreme pandemije. Tada nismo svi radili svaki dan. Meni je prijao, ja koliko god, ja sam se negde odmorila, koliko god to čudno zvučalo, meni je prijalo, kad je prošao onaj primarni strah, onda vi počnete da uživate u toj nekoj slobodi koju imate da ste gospodar svog vremena u tom nekom periodu i rad od kuće je izazovan podjednako kao i mi koji odlazimo na posao. Mi možda žurimo da se kucamo u 7:30 zato što nam tada počinje smena, a oni možda žure da pripreme sve svoje dnevne obaveze u kući, ali strašno je izazovno kada vi imate dete koje možda ostaje kod vas kući i ne ide u vrtić, razbolelo se, a vi ste preduzetnik koji ima odgovornost da pošalje neki proizvod ili možda da ishekla tu neku igračku pa da je lepo upakuje, pa da je odnese u poštu, da pošalje, a vi imate možda dete koje je tog momenta bolesno, neraspoloženo ili prosto ste majka. I ja sad pričam sa te neke ženske strane. Ni malo to nije lako i ni malo... da kažem, nije olakšica raditi od kuće. Mislim da je mnogo izazovno, a neke čak... Kako bi otišli na posao kada je dete bolesno? Opet je problem i ako se ide... Pa bolovanje... Ali bolovanje uzmete, vi tada nemate radne obaveze, vi ste tada na bolovanju, a vi ovde kada se preduzetnik, nikog ne zanima, vaše klijente ne zanima da li ste vi bolesni, vaše dete, imate neku porodičnu tragediju ili bilo šta, direktno vam posao trpi i taj rad od kuće direktno nekako utiče i na vaš proizvod i na sve ako nemate idealne uslove što retki imaju, nažalost. Ja se neozbiljno danas shvataju zanimanja koje su isključivo rade od kuće? Apsolutno ne. To je poprilično jednostavan odgovor. Poslovi od kuće, uglavnom ljudi koji nikad nisu radili od kuće ne percipiraju upravo tako kako ste navikli te poslove. Ono što ja mogu iz mog iskustva da vam kažem, mi na sajtu imamo negde oko 25-30% oglasa koji su upravo namenjeni remote poslovima. Pričamo o IT-u ponovo. Opet. Tako je. Volim da pričam o IT-u. Ali vratit ću se sad na posao rada od kuće. Pa mogu na praktičnom primjeru da bi se što bolje razumelo. Evo, konkretan primjer neka bude moja devojka koja radi full remote, što bi se reklo. Dakle, skroz radi od kuće, na srpskom da prevedemo. I ona ustaje u 20:09, obavi one jutarnje rituale, u 9 se zna da kreće da radi. I nedavno smo bili u Kuršumliji, odakle sam ja. Moja mama je se po prvi put susrela nekako sa tim aktivnostima da neko radi od kuće. I videla je nju koja je od 9 do 5 sve vreme bila za laptopom, radila i samo je gledala sa strane i priča, pa dete, ti ceo dan nisi ustala od tog laptopa, jel kao... da si sve vreme morala da radiš. Nekad je možda čak i zahtevnije raditi od kuće. A onda da vam ne pričam situacije da postoje mlade mame koje rade od kuće, a pritom imaju svoje dete. Pa to dete je dodatna obaveza za vreme radnog vremena. Pa to dete treba nahraniti i tako dalje, da ne pričam sad u detalje. Ali rad od kuće... Ja znam to sve kako ide. Rad od kuće uglavnom često shvataju neozbiljno samo oni koji nikad nisu radili od kuće. To je ona neka činjenica kojom se vodimo, ali isto tako je i lepo raditi od kuće. Nekada imate situacije kada jednostavno bi vam odgovaralo da ujutru ne morate da ustanete u 6 sati, i da prolazite 4 km do posla sat vremena. A pritom napolju pada kiša ili sneg i znate kakav je kolaps u Beogradu, a vi onda kažete pa dobro, danas ću raditi od kuće. Onda je mnogo lepše. Tako da ima tu sve svoje i prednosti i mane. Postoji neki poslovi koji možda jednostavno ne zahtevaju. I su ljudi produktivni na poslu ili u kancelariji? To je isto bilo pitanje generalno i tokom pandemije, ali i od kada je ostala popularna taj rad od kuće. Ja znam da je Google ili Microsoft, nemojte mi verovati, radili su neke istraživanja koje se tiču baš produktivnosti i ono što je činjenica, odnosno rezultati tog istraživanja su pokazali da su ljudi apsolutno produktivni od kuće. Znači, ima tu različitih faktora koji utiču na to, ali se produktivnost pokazala. Mnogi sistemi su opstali u koroni samo zato što su se vrlo brzo prebacili
na tu mogućnost rada. Oni koji se nisu prebacili na tu mogućnost rada su lako upali u veliki problem. A ono što je najbitnije nakon svega toga što se desilo je da je mnogo kompanija odlučilo da zaposlenima da te opcije, rade od kuće. Zato što su videli da su ljudi produktivni i da rade posao onako kako treba. Naravno, ima i negativnih primjera. Da, čuli smo evo sada i na početku emisije, mislim da ste baš i vi rekli da mnogi traže upravo i tu opciju da deo posla obavljaju u kancelariji, a deo od kuće. Reću vam ja jedno naše interno istraživanje koje pokazuje da ukoliko vi date mogućnost rada od kuće u oglasu za posao, da ćete mnogo više kandidata da dobijete na konkursu nego da ne date tu opciju. To znači da ljudi žele. Da želi da se smanje opcije otvaranja bolovanja od čovjeka. Ja želim tu fleksibilnost. Ja želim da u četvrtak nakon posla sednem u auto i odem u Kuršumliju i da petak budem u Kuršumliji, subotu, nedelju i da se tek u ponedeljak veče vratim i da utorak budem na poslu. To znači da petkom radite onda, je li tako? Samo iz Kuršumlije? Naravno da radim, ali iz Kuršumlije. Ja moram sam se nadovežem. Jedan segment smo, ja mislim, izostavili u čitavoj priči. Ovde sad negde branim tu svoju drugu profesiju, ovog influencerskog posla. Ljudi ne vide tu stranu, ali evo ja ću na svom ličnom primjeru da čisto prikažem ljudima situaciju koja je sve češća u današnje vrijeme kada pričamo o ljudima koji imaju te neke primarne poslove gdje su navikli možda na neko radno vrijeme, a sa druge strane se desi kao meni da otišli smo suprug i ja na godišnji. Posle određenog broja godina odlučili smo 7 dana da se izmestimo i da odemo negdje na godišnji. Znate šta smo mi u stvari dobili? Zbog silnog broja klijenata koji su navikli da ja i dogovoreno je kreiranje sadržaja u tom nekom periodu, mi smo imali 7 radnih dana na godišnjem. Lepo je bilo što smo mi sklonili. Ali vi kada ste u ovom digitalu i u ovom poslu, vi nemate godišnji odmor i vi nemate radno vrijeme. Ja sam evo i pre emisije se javila publici i za vreme emisije sam postovala publici da oni vide gde sam, šta sam, prosto šta se dešava. Imam obaveze, ako je neki, na primjer, izazov ili neki serijal u pitanju, vi morate stalno biti tu prisutni da bi se vama negde uspeh nizao i da vas taj neki čuveni algoritam ne zaboravi. Iako je strašno... Postoji opcija kolektivnog godišnjeg odmora, iako taj kolektiv je samo jedan čovjek. Tako je, ali onda verujte mi, mnogo više trpite nego kada biste otišli na državnom poslu na bolovanje pa dobijete 65% plate. Ovde direktno trpi posao i jako je strašno kada uđete u čitavu ovu priču, morate biti spremni da nema odmora, nema pauze i svaka pauza možda može i da vas košta, ali iako je teško napraviti tu pauzu, imate veliku odgovornost prema tolikom broju ljudi koji je tu zbog vas. I prema onome što ste uložili. Ajde, nastavit ćemo razgovor, samo da pogledamo. Svakako jeste pandemija sada otvorila i neke interesovanje za neki drugi vid posla, kao što su poslovi od kuće, pričali smo o tome. U Nišu je broj nezaposlenih nakon 5 godina spao ispod 20.000. Ipak neke delatnosti nakon pandemije koronavirusa trpe velike gubitke. Uslužne delatnosti ne pronalaze radnike i po pola godine, rekla je naša reporterka, ona kaže da su kriterijumi smanjeni, pa su poželjene i osobe bez ikakvog iskustva. Nedostatak radne snage doveo je do toga da su privlačenje i zadržavanje radnika postali veliki izazov poslodavcima. Očigledan nedostatak radne snage poslednjih godina primorao je poslodavce da se prilagode novim trendovima, pa osim konkretne zarade koju neretko možete videti na natpisima u izlozima uz potreban radnik, poslodavci sada nude i dodatne benefite po dogovoru, kao što su fleksibilno radno vreme, kraću radnu nedelju, rad od kuće, plaćene sportske aktivnosti, a često su spremni i da zbog nedostatka veština kandidatu progledaju kroz prste, pa se najčešće zapošljavaju bez kvalifikacije i iskustva, samo ukoliko imaju volje za rad. Leci u izlozima stoje i do 6 meseci, a novozaposlenima je rok rada u proseku 3 meseca pre nego daju otkaz. Nakon pandemije sa koronavirusom u Nišu nastala velika nestašica za potrebom radnika upravo u uslužnim delatnostima. U kafićima, restoranima, kafanama, ali i na kioscima i kioscima sa brzom hranom upravo rade studenti i to oni koji su zapošljeni preko studentskih zadruga. Kako kažu poslodavci na ovim mestima, ne zadržavaju se dugo, najviše do 3 meseca, ali njihovi uslovi nisu veliki. Ono što oni traže jesu određena svota novca kako bi imali za neke svoje lične
mesečne izdatke i izdatke oko fakulteta, ali i fleksibilno radno vreme upravo zbog fakultetskih obaveza. Kako kažu sada, lakše je čak zaposliti one studente koje su na razmeni, tačnije strane studente, upravo jer se vode tom mišlju da se nalaze na tuđoj teritoriji, pa i ne postavljaju neke visoke uslove, međutim i oni se ne zadržavaju dugo. Kada govorimo o kioscima i kioscima sa brzom hranom, poslodavci se ipak nekako drže radnika sa iskustvom, uglavnom su tu zapošljene žene srednjih dobi koje su, kako sam već navela, sa prethodnim iskustvom, tako da su njihovi kriterijumi, kako oni ističu, svedeni na minimum samo da bi zadržali te radnike na tim radnim mestima, jer kako kažu, ako bi i istakli da traže novog radnika ili novu radnicu, do toga bi moglo i da ne dođe ili da potraje, pa bi se moglo takvo mesto i ugasiti. Da, evo videli smo kakva je situacija u Nišu, ali vjerujem da je i mnogim gradovima takva. I imamo sad zaista jednu situaciju gde je sada ekspanzija tih poslova i od kuće i sve prednosti koje on nudi dovela do toga da možda poslodavci za neke druge poslove, čuli smo, nude mnogo bolje uslove, zato što ljudi se manje opredeljuju da se zaposle. Evo videli smo, kako je rekla naša Marija, za neke poslove koji su bili poprilično traženi pre same pandemije. Pa, poenta je u tome, ja sam to i rekao bi ovde, složili smo se i gospodin Glišić i ja, da jedan od načina, čak možda i najpopularniji način, pošto se posao pre svega kad uzmeš, kad vučeš nešto, ima tu i zadovoljstvo, ali moramo, sad mi svi pričamo, celu emisiju smo ovde podelili, posao koji voliš, posao na koji ideš s osmehom, sve to jeste tačno, ali posao, kada radim ono što ja volim, to se zove hobi u definiciji, to se ne zove baš posao. Tako da posao ipak mora da ima i elemente nečega drugoga. Jer kad bi posao bio ono što ja volim, onda znači da bi to bio hobi. Onda ne bi postojala razlika između reči hobi i reči posao. Isto tako... Pa ne znači ako radimo nešto što volimo da to nekada nije teško. Još ako nam plate, onda je to super. Naravno, to je odlično, ali prosto ne mogu ljudi samo se baziraju da treba da rade nešto što voli. Ali ono što ste mi složili jeste da kod tih nekih situacija gde je deficitarno, gde nema ljudi, da bi taj element, pošto se posao opet radi, kažem, zbog para, masovno, evo, rekao je gospodin iz Infostuda da jednostavno mladi kažu toliko i toliko novca. Kad se priča o poslu, priča se i o novcu, koja su materijalna očekivanja. Novac i radi da bi se na kraju meseca ostvarili neki prihodi. Tako da podizanje nivoa prihoda svakako će i neminovno da podigne i zainteresovanost za neki posao. Sad, koliko je to uticalo da sama korona, rad od kuće, ja više mislim da ljudi moraju da podižu prihode kada ne mogu da nađu radnika. Ono što oni kažu, da jednostavno će tu morati da se dignu i dignu prihodi još sve više i više. Isto ova građevina o kojoj toliko pričamo. Ta građevina je nekad bila, pre samo 10 godina je bilo, gde ćeš na građevinu? To je bilo nešto plaćeno, ekstremno smešno, ljudi živeli strašno teško. I onda jednostavno, kad je došla ekspanzija, trebaju ljudi, tu su skočile zarade i onda zaista možemo da kažemo ovo da je zaista tačno, da neki dobri majstori. Ja opet kažem, sad naljutit će se, sutra me neće primiti na gradilište, kad kažem, bi prošli put se naljutili posle emisije, ali ja kažem, nažalost imaju možda i, zašto kažem nažalost, ne zašto i ne vrede toliko, nego nažalost, ja kažem, meni je stalo nekako tužno kad moram da kažem da, dobri majstori imaju 2 profesorske plate, neki poslovi u građevini i više od 2 profesorske plate, zašto ja smatram da nakon roditelja koji su taj stup, koji smo rekli da su profesori, to nešto što je broj 2 za vaspitavanje svega toga naše dece i strašno je teško, a mislim da ti ljudi najmanje imaju prostora da se, evo, baš sam slušao tebe kad si pričala šta čovek nudi, šta čovek daje. Profesor, bez obzira koliko daje, može bude i najbolji profesor, da se njega hvale, prosto plata je tolika kolika je plata, on to promeniti ne može. Sad će neko odmah da kaže od onih sve može, ali način postoji, nek daje privatne časove. Pa dobro, može profesor matematike, fizike, ne znam, hemije, srpskog, da daje privatne časove. A to dobitimo na ono o čemu smo pričali. A šta će radi profesor istorije? Kome će on daje privatne časove? Znači, o tome smo pričali isto i tu, koliko je naporno, u stvari, tom radniku koji radi u više smena i koji, rekli ste, zarađuje ili profesorsku platu ili duplo, to je
pitanje šta ko želi u životu. Ne, ne, jeste, njemu je jako, ne, ništa želi, jako mu je naporno, opet je problem u tome što, ja kažem, što neka ta zanimanja koja su nam bitna, bitna su i za našu decu i sve to, što nisu bolje rangirana, bolje plaćena, bolje... Po tome treba da težimo uvek, naravno. Da, treba težimo, da jednostavno, uvek se zna, profesori, lekari, ja kad god čujem za svaku povišicu lekara, iako ja veze s medicinom nemam, meni je drago. Da se ja pitam, svakog meseca treba povećati lekarima i svakog drugog profesorima. Tu je pitanje šta društvo želi, šta je cilj društva. Da li je cilj društva da izađe u susret tržištu koje će da dovede radnike iz Indije za 300 evra, pa će neko da uzme neki ekstra profit zbog toga? Da li je to prioritet našeg društva ili da ti možda i protiv tržišta platiš više profesora, platiš više radnika našega, da bi porodicu podržao. Tako imaš cilj koji nije profit, nego čovek. Da bi podržao porodicu, da bi on mogo da decu vaspitao u jednoj opuštenijoj atmosferi, da ima vremena s njima da razgovara. To je ono kad poslodavac plati skuplje radnika, iako taj radnik na tržištu manje vredi. Jer taj radnik nije samo radnik. On je otac neke buduće dece koje će davati u penzioni fond iza tog poslodavca. On je neki vojnik možda sutra, on je neki komšija, on je neki prijatelj. Ako ga gledaš samo kao ljudski resurs, to je kao nekoga koga treba iskoristiti da bi se zaradio profit, onda je to problem. Znači, opet se vraćamo na nešto što jeste vrednostno opredeljenje društva, države i civilizacije koje pripadamo. Mi pripadamo jednom krugu privilegovanog dela čovečanstva, jer još uvek problemi koje mi imamo nisu problemi ovih mučenika iz obale Gaze. Da, mnogo bolje živimo. Ne samo to, ljudi ne shvataju Uganda, Sierra Leone. Sve, mi prihvatamo... Mi pripadamo, mi jesmo na margini jednog bogatog sveta. Ali smo u mnogo boljoj poziciji nego mnogi drugi. I moramo budemo svesni da... 3/4 razvijenog sveta nema 3 obroka dnevno. Znači, to je ono što je zvaničan podatak. Tako je, tako je. Mi barem to imamo. Ali opet, ja kažem, treba težiti dalje. Treba, naravno, uvek težiti ka boljem. I ono što sam ja teo da dodam, to smo zaboravili u ovoj emisiji, to je, mi sve pričamo, sve smo sveli ovo na prodavce i sveli smo na građevinu. Također je jedna jako teška situacija, a tiče se isto te neke srednje stručne prakse, znači srednje škole, to imamo sa medicinskim sestrama, medicinskim tehničarima. Tu imamo ogroman problem, trenutno u Srbiji, u nedostatku istih. Ono što ja mogu ekskluzivno da vam dam kao neku informaciju, je da u jednom sistemu urgentnog centra, da oni više ne znaju ljudi šta da rade u našem urgentnom centru, jer samo se radimo, neće i tu migranti da dolaze da rade. Oni su, poslednja mera koja je doneta, je da ljudi iz svih gradova Srbije, urgent centar u Beogradu, da ljudi iz svih gradova Srbije mogu da dolaze, na čovjek može da živi u Loznici, čak i poznajem jedan primjer, dečko živi u Loznici, radi u urgentnom centru u Beogradu i plaćaju mu se svi putni troškovi, koliko gotovo ne bilo isplativo za državu, je ti putni troškovi izađu... Pa dobro, to je dobra mera. 30.000 dinara izađu. Pa bolja bi mera bila da nekako probamo da ljudi iz Loznice rade u Loznici, a da u Beogradu imamo dovoljno ljudi koji mogu to da rade. Ali nemamo, ali kad nemamo... Nemamo... A zašto nemamo? A opet nemamo, tržište nam je to napravilo. Nemamo iz razloga što je određeni broj u inostranstvu, a iz drugog razloga, zato što ljudi svi kažu mi nemamo medicinske radnike jer su na brodovima i u inostranstvu. Nije samo zbog toga. Nemamo i medicinske radnike zato što svet se stalno modernizuje. I sada ovi manikir, pedikir, ovi saloni, vi jednostavno to u ogromnom broju slučajeva rade ljudi sa srednjom medicinskom školom. I sad će neko da kaže ma daj nokti, daj ovo. Reće neko ko ne zna. Ili neko ko ne priča dovoljno sa svojom lepšom polovinom. Neko ko... I ali, ko zna i razume se u to, shvata da u tim poslovima vi koliko god povećavala ova država, ova država je zaista povećala, to moram da kažem, to je iskreno, povećala je mnogo medicinskim sestrama i medicinskim tehničarima platu. Povećala im je da to je sad stvarno jedna lepa plata, ali uprkos tome, oni ne mogu da pariraju i medicinska sestra koja radi u urgentnom centru dežura tamo kod najtežih pacijenata. Ono ne može da para, prvo ima stresan posao i sve to i opet ima 2 puta ili 3 puta manje prihode od neke dobre manikirke, dobre pedikirke. Ljudi ne shvataju koliko dobra manikirka i pedikirka, kako god nekome delovalo, ma daj manikirke, koliko one mogu da zarade u svom privatnom salonu i sve to. Ali tu država interveniše poreskom politikom. A to država ne radi, zašto između ostalo? Ne, dobro, i čak i da interveniše, oni imaju jednostavno svoje cenovnike, pa evo koliko je žena, žene se i treba, ulepšavaju i sve to, idu u te salone, ja to maksimalno podržavam, ali onda
jednostavno treba, imamo, koliko imamo, imamo u Zemunu, imamo vamo dve ili tri medicinske škole, ako već znamo da je taj slučaj, ajde imamo pet medicinskih škola. To je što sam rekao s početka emisije. Ajde da imamo više. Nemoj da nam pravni fakultet u Beogradu upisuje 1700 ljudi. Jer nama ne treba 1700 pravnika, ne treba da školujemo 1000 novinara godišnje, a školujemo ih sigurno u Beogradu 1000, zato što trenutno, to sam rekao pre početka emisije, uđete na poslovi Infostud, trenutno, koji je jednostavno najveći sam po sebi, trenutno ima posla za jednog novinara. Evo, sada u oktobru će cela ta jedna generacija, pošto je oktobar 1, oktobar 2, generacija od 1000 novinara da izađe na tržište, a mi trenutno na oglasima imamo posao za jednog novinara. Tu nešto mora da se promeni, izaći će 1700 pravnika, izaći će 1000 ekonomista i pitanje je da li mi zaista imamo realnu potrebu za toliko ljudi tih profila. I onda su to ti nezaposleni ljudi koji razmišljaju šta će, da li će da idu na građevinu da radi ili ne, sve to. A ako bi ova država rekla, samo treba država jasno da kaže, po nekim istraživanjima, i vi radite dobre istraživanja, ja znam i kad sam bio novinar, uzimao sam njihove istraživanja, da kaže, ljudi, izađe predsednik, izađu ministri, kaže, ljudi, imamo suficit, znači pravnika nam ne treba... Pa ja mislim, jeste sa takvim istraživanjima... Narednih 10 godina nam ne treba pravnika, narednih ne treba nam ekonomisti. Mislim da se izlazi zaista na godišnjem nivou upravo sa listom deficitarnih zanimanja i u kom sektoru... A izlazi poslovi Infostud. Da, ali mi idemo, okrenuti smo ka medijima. Znači, naša saopštenja koja su u stvari dobre informacije sa tržišta rada idu kroz medije i obrađuju se na taj jedan način, tako da... Da, ono što sam htjela vas isto da pitam, uglavnom smo se ovdje bazirali na koji posao se bira, koji je za koga ili ne. Šta su ključne pitanja od poslodavaca u razgovoru za posao? Šta oni traže od radnika? Da, postoji jedno ono glavno pitanje, gdje vidiš sebe za 5 godina. Ja. To je glavno pitanje, šalim se. Pitanja su je... A kakav odgovor se očekuje kad se pita, postoje pitanje gdje vidiš sebe za 5 godina? Ja sam dao... Od žena se ne očekuje vjerovatno da kaže da planira porodicu ili ne? Dobro je da ste pokrenuli tu temu i mislim da treba pričati o tome. Menja se stanje na tržištu rada. Kao neko ko prati najviše IT, danas sam se najviše fokusirao na IT, želim da podelim jednu dobru praksu sa tržišta rada. Znači, nekad poslodavci su izbjegavali da zapošljavaju mlade devojke zato što im je to bio trošak, jel tako? Ali to je bilo nekad. IT tržišta rada je donelo jedan novi talas nekih sistema. Šta zapravo hoću da vam kažem? Sada postoje IT kompanije koje su uvele pod znacima navoda beneficije, gdje mlade mame dobiju punu platu od strane tog poslodavca. Dobio je države isto, ali tako? Mislim. Jeste, ali postoji tu neke zakonske. Razlike između trudničkog i porodičkog bolovanja. Tako je. Nisu. Ako vi 18, računavam se 18 mjeseci prethodnih zarada. Šta ako ste radili samo 2 mjeseca? Vi kao mlada devojka koja je tek ušla na tržište rada, tek krenula da radi, radila je 2 mjeseca koji je prosjek plate. Mizeran, je li tako? E, u tom trenutku jedna stabilna IT kompanija je odlučila da će na taj način da stimuliše da mlade mame treba da rađaju, jel te? I to je ono, to je jedan dobar primjer koji treba da slede sve ostale kompanije koje mogu to da slede. I za promjenu klime generalno kada su pitanje u razgovori za posao. Šta još zanima poslodavci i šta pitaju? Poslodavce prvo i osnovno šta zanima je koje su specifična znanja koje vi imate. I to je ono što će vam prvo biti postavljeno kao pitanje. Ali ono što svakako morate da znate kada se pripremate za neki intervju za neku kompaniju, to je taj neki, dosta se pričalo i o vrednostima, to je neki vrednostni sistem te kompanije. Svaka kompanija posluje po nekim sistemom vrednosti. I na osnovu tih vrednosti jedan dobar HR može da sagleda da li ste vi za tu kompaniju ili ne. I vrlo često HR-ovi postavljaju pitanja šta se desilo u tom trenutku. Postave neku specifičnu situaciju i pitaju šta bi ti uradio u tom trenutku. Da on vidi kako bi se ti uklopio u jedan tim za koji konkurišeš. Jer, kako kažu ljudi, 100 ljudi, 100 čudi. I onda ne može svako da uđe u jedan određeni tim, jer on kao takav jednostavno
može da ima neke prednosti i mane. I onda ja mogu da se uklopim u taj tim, a nemam dovoljno znanja, a postoji i ona druga situacija. Da vi imate znanja i vi ste super sa te strane, ali vi ne možete se uklopiti u taj tim. Tako da vrlo često se postavljaju i ta pitanja u konkretnim nekim situacijama da vi možete da se nađete, kako biste reagovali itd. I naravno jedno nezaobilazno pitanje koje se odnosi na zaradu. Poslodavac će vas uvek pitati za koju svotu novca želiš da radiš. E, tu sad postoje razni trikovi, ali savjet je uvek da se kaže neki opseg. Ukoliko niste sigurni da znate odgovor na to pitanje, onda kažete opseg i recimo na taj način zaštitite sebe da ne otpadnete samo zbog te jedne informacije. A od kojih poslova beže mladi, a koji su, da kažemo, poželjni za penzionere ili za stariju populaciju? Pa evo ovako, mi ovdje pričamo već sat i po, skoro dva. Jesu popularna IT među starijom populacijom? Sad ću reći. I mislim da smo mi dali odgovor na koji poslovi nisu popularni kod mladih, a to su svakako zanatlije, je li tako? Da. To je onako poprilično jasno. Međutim, koji, pitali ste za IT i starije. Ima starijih IT-evaca. Ja sam nedavno upoznao čovjeka koji ima, pa siguran sam, preko 55 godina i nedavno je ušao u IT. To je ono što smo pričali, vraćamo se na prekvalifikaciju. I važi jedna opaska iz IT. Nikad nije kasno ako nešto stvarno želite. Tako da sam ja tu imao taj moment da sam razgovarao sa tim čovjekom i on me oduševio. Kako si našao ono? Koliko on uči, koliko ima tu želju da uđe u IT sektor. Mi vrlo često odstupimo kada mislimo da je ući u IT lako. To apsolutno nije lako i ta znanja su jako teška i treba mnogo vremena da vi postanete jedan dobar IT stručnjak. Znači, to su stvari koje vrlo često ljudi nekako zaborave da je IT jedno ozbiljno zanimanje i da za IT treba ozbiljan spektar znanja, veština i tako dalje. Tako da tu često ljudi prave grešku i onda se dosta dešava nakon tih prekvalifikacija da se ljudi ni ne pronađu u IT industriji. Nije ta industrija za svakoga. Pa onda ajde opet da se vratimo u proces prekvalifikacije. Prekvalifikovali ste se, ušli u IT i onda dođete i kažete pa dobro, ali ok, zarada je super, ali ipak ovo nije za mene. Jer se ne pronalaze u tom poslu. I to je činjenica. Još jedna bitna stvar o kojoj treba da se priča kada pričamo o IT-u je mentalno zdravlje tih IT-evaca. To je jedna od najpopularnijih tema. Ne treba zaboraviti da ti ljudi provode vrlo često i po 10 sati za kompjuterom. I da su suočeni sa mnogim, mnogim problemima koje moraju da reše. Tako da definitivno ovo zanimanje ni malo nije lako i to bi trebalo da onako komunicira. Je li to nekada presudno za promenu posla upravo? Jeste. Vrlo često se ljudi odlučuju za promenu. Pošto novac očigledno u tom sektoru nije nešto zbog čega menjaju posao. Mnogo je primjera gdje su ljudi zbog jedne doze, mislim to je svuda aktualno, ali u IT-u zbog te doze stresa koji vam donosi taj posao odluče da promene čak i branšu, ali nekako nema mnogo tih primjera, moram da priznam. Znači, retko ko izlazi iz IT-a baš tako brzo i tako lako, ali postoje tu niz zanimanja koje zovemo IT zanimanjima koje nisu samo programerske pozicije. I onda ima tu talasanja i pomeranja koje da nađete tu neku fit poziciju. Nekako privodimo emisiju i kraju, pa ću vas prosto pitati za sve isto, ali svako iz svog ugla, naravno. Da li nam nedostaje posao ili radnici? Do kako smo u zaključka došli? Ja mislim da nama nedostaje kvalitetne radne snage, ali isto tako mislim da nam i nedostaje kvalitetnih poslodavaca. Pričali smo dosta o tome da i poslodavci vrlo često idu na Maldive, na more umjesto u Budvu, jel te? Ali fale nam fair i korektnih poslodavaca, ali sa druge strane ne mogu da budem neiskren i da kažem da nam ne fale stručni ljudi koji znaju da rade
svoj posao. To je u IT-u posebno vidljivo. Baš zbog mnogo priča o platama i zbog visokih plata, mnogo ljudi je odlučilo da se prekvalifikuje i taj proces je bio jako kratak. I onda je tu došlo do jednog balona koji se napunio možda stručnjacima koji nisu na zavidnom nivou. Ali dobro, hvala Bogu, Srbija je jedna stabilna zemlja što se tiče znanja u informacijnim tehnologijama. Mi smo jako dobro pozicionirani na svetskom nivou i sigurno možemo da guramo dosta stvari napred. Da li je ipak prošlo ono vreme kada smo rekli ako nećeš ti da radiš, ima ko hoće za neke branše? To uvek može se desiti, zato što mi nismo zatvoren sistem. Može se desiti da se pojave neki drugi iz nekih drugih zemalja. Sad je to pitanje šta društvo i država hoće. Hoće li da zaštite svoje građane i da im daju određeni standard ili će da ih otvore kao livadu na kojoj će moći svaki vetar globalni da ih obara, imigracija i sve ostalo. U suštini, dobri smo mi kakva nam je politička klasa. Negativna selekcija je unisala našu političku klasu. Ona je onda dovela do niza pogrešnih odluka koje su dovele do toga da su vrlo kvalitetni ljudi napustili ovu zemlju i došli smo u poziciju da nam fale i kvalitetni poslovi, jer mnogi poslovi koji su u Srbiji dobijaju od stranih investitora su ispod svakog nivoa. Znači, fale nam kvalitetni poslovi, dostojni čoveka i naravno, zbog pogrešnih političkih odluka, fale nam ljudi koji će moći da te poslove nose. Da li do poslodavaca ili do radnika? Evo, ukratko, da bismo mogli videti. Pa, dobro, ja sam uvijek na strani radnika, tako da smatram da svakako nije do radnika. Ne bi nas bilo u imigraciji toliko u celom svetu, a smo mi loši radnici. Prema informacijama koje ja imam od brojnih ljudi i prema informacijama iz terena, jedan Nemac i jedan Englez i jedan Holanđanin krste se kako rade naši ljudi i koliko oni rade posvećeno, koliko rade dobro. Ne samo u građanskoj industriji, to naši lekari kako rade, naši medicinski radnici. Bukvalno, naši radnici su rado prihvaćeni i traženi po celom svetu. To govori da u Srbiji ima dobrih radnika. E sad, do poslodavaca, a ne samo do poslodavca, i do celog sistema je da se to napravi. Znači, poslodavci, jednostavno, sistem bi morao da i podigne taj minimalac za zaštiti naše radnike, da ne pravi našim radnicima konkurenciju sa radnicima iz zemalja trećeg sveta i da im obara takvu cenu rada. I jednostavno, naravno, poslodavci bi morali da ne uzimaju toliki deo kolača za sebe i onda da kukaju kako nemaju radnike. Da, treba, dragi moji, da zaradite, vi ste poslodavci, sve to, ali ako hoćete da zadržite radnike, morate malo povećati i radnicima te zarade, jer sigurno vam neće zanatlije otići i ostaviti svoje porodice i živjeti tamo sami sa sobom u Evropskim unijama, ako im vi date makar blizu neke satnice kao što imaju u zemljama Evropske unije, ali naravno ako je tri puta kao trenutna razlika u satnici, onda će oni da odu i da ostavi svoje porodice i sve to i ovdje neće biti radnika. Tako da jednostavno mislim da je to... To negde između. Da moraju naši poslodavci malo da shvate. Oni uzmu i nešto rade, zarade milione na nekom poslu, a trude se ako može radnik... A posle imaju problem da... Ako može radnik na minimalac. Ne može radnik na minimalac, zato što od minimalca koji je 43.000 ima verovatno za neki dobar kanap. Da, hoću još da Jovane dam vremena, imamo još oko minut do kraja emisije. Prosto možda svima onima kojima nedostaje samopouzdanje i koji hoće na ovaj način da se oprobaju i da krenu u posao neki sad. Ja mislim da nema ovog i onog načina. Ja samo apelujem ljude da budu strpljivi, da dočekaju i pruže šansu da se stvori uspeh. Možemo da živimo u instant svetu možda nekih obroka, ali nikako u instant svetu uspeha. I ja mislim da uspeh niko ne može da vam oduzme ukoliko je građen na pravi način i ukoliko je građen iz srca i tamo gde vi pripadate. I ja mislim da je to negde najbolja poruka, samo malo strpljenja i vere. Ja mislim da je država, koliko god, možda se neko neće složiti sada sa mnom, ja mislim da država po prvi put i sa primjerom prve plate ili kako se to već zove taj program, nekako daje mladima šansu. Samo je sada na mladima malo da osluškuju kako se nekada radilo i da možda ne veruju tim instant slikama koje se pojavljuju kako negde u medijima i društvenim mrežama, da veruju u sebe, veruju u svoj uspeh i ništa se ne stvara preko noći. Stigli smo do kraja emisije. Hvala mnogo što ste bili gosti. Hvala i vama, poštovani gledalci. Ostanite uz naš program. Počinje Telemaster.